Und jetzt Fellatio. Then put your little hand in mine. Grupa rozlojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, ja sam u Belda! Nema da prska, nema da Dobro jutro, dobro jutro. Što nisam jezik pregrizla. To je dale, kad žali što nije pregrizao jezik u Surabaji. Da. Što nisam goveđi ili svinjski jezik pregrizao. I to kao hladetinu. Da je bilo, ljudi se mnogi čude Zoli u današnjem izboru, međutim Zoli ide na more konačno. Tako je. Ljudi ide prvi put na more od 89. Mm-hmm. 89. On, nije bi, on od 89. nije bio na moru. A tad je hit bila Emilija Kokić i grupa Riva da. Sa pesmom Rock Me Baby. Tako je. I on je zapamtio to kao morski hit i pravi on sad kompilaciju ovdje uzu kasetaš, snima se ovaj, kako se zove. Kaže, daj da nađem Emiliju Kokić, kaže, šta radi, gde kaže je? Kaže on da vidim samo šta ima na internetu i da. Nađe ovu pesmu. Ja kažem, on je iz tvoje kolekcije, kaže, nije ovo se našao sa YouTube-a pa ću da snimim na kasetu. Da, malo je onako problematični. To je on rekao. Kaže, pa što to snimaš, kaže on, zato što idemo opet na more. Dobra opet, muzika i osjećaj stari. Muzika uvijek nađe put, nije bitno nosač zvuka, znači. Nije bitan nosač. Na, uopšte nije. Da, ovaj, Zoli, i onda je Zoli ovaj, snimio ovo, kaže, pa što ću ovo, kažem, kao, pa zašto, kao, ja mi teo sam nešto kao, da bude, kao kad sam posljednji put bio na moru, a tad je ovaj, grupa Riva i Zadra bila hit, a da opet bude u skladu sa novim vremenima i onda našao solo album Emilije Kokić, svež taze iz 2008. Mm-hmm. Emilije Kokić iz pevačice iz Rive. I onda je... Jeste, jeste, našo njena, baš mi se jako sveže. Šta će biti na moru? Kaže, neću ima jedan na engleskom, kaže, pustit ću samo ovaj kapić. Super, ide na more da čuva, čuva će jednu građevinu koja se gradi na moru. Da, pa naravno, da, da, nije, ide, onda. Ide ovaj, tamo čuva jednu, ovaj, jedan, ja. Jedan privatnik odavde ima, gradi neku kuću, pa nije sad završio, pa ide čuva. I da, čuva će, da. Sad su mu ima ovog materijala za fasadu i ovih instalacija. Ma jesu, mu ne pokradu. Pa da, da, da. I tu je Zoli video svoju šansu da ode na more prvi put od 89. kako srećan. Kaže, ide, ovaj, za njega, kaže, ovo njega kaže, idem da osolim jaja. Kaže, kod Šibenika idu neko selo. Da, da, ja rekao, otkud to, kaže, on za njega se Jugoslavija nije ni raspala. On je tačno preskočio to sve. Tako je, kaže, bio 89. na more, bio 2022. Između idem, ništa. No. Kaže, idem na more, što se mene tiče, tražit ću svoje stare prijatelje, ići ću stopom, ići ću onako kao što sam išao nekad 70-ih, kad sam uživao i 80-ih. Krenuo je, znaš šta je krenuo, Beograd, kad si mogu nezaključan da spavaš na klupi. Pitao sam ga kako ide. Kaže, ide Beograd, bar, ima, kažem, pruga je ovaj dosta lošim stanju, rekonstruiše, kaže onda će da stopira na sever. Tako je, ide lagano, stopiraće. Bitno je da ima pljuge, bitno je da ima nešto da pregrize, tri cigarete uz put i tako ide kreće, polako kreće za more. Kreće 16. jula, sad već se sprema, već je uzeo paradajza, uzeo je tunjevine. Ja s tim imam čovjek jedni hit, već odavno spremam svog Zoliova. Da. Da, da, da. Exploited ima profil na TikToku, kaže prva poruka danas. Svašta se deša. Ako je drug Veti ima, ako gospodin Veti možemo ima. Onda i mi. Jebem, ti sam onda moramo i mi. Ali Exploited gađe. Vero, moraš razumjeti, Exploited gađe mlađe generacije punkera. To će da, Exploited, uvijek sveči, Exploited je svači uvod u ljuti punk. Pa, i oni će uvijek imati, ako si dovoljno pametan. Uvijek će imati, ali ćeš se sresti s njim. Ba, sretni su, barem na majici. Gledaj, pa tako je. To ti, Exploited ti je za muziku. Ili UKDK kompilacije. Exploited je za muziku, ovaj, ono što ti je šole za Novi Sad. Ako ostaneš dva sata u Novom Sadu, uvijek ćeš šole. Da, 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 jasno. Moraš jednostavno. Jasno. Ovaj, kaže, ali krenulo prekaljeno sa usnom harmonikom, ja smiću, bit će pre ali ono, ovaj, kada ono žali Bože, što nisam kitu pregrizla, što sam slušala. Što nisi jezik pregrizla kad si uzela ovdje otpevaš. Kako je ova pesma ko profagija i kanibalizam? Radila je Emilija Kokić sve ovo vreme, mislim. A spremite to? Ona izbacivala neke one albume, ali ne, neš, ali, je da bila domoljubna kad je trebala. Ja se ne sjećam da je bila domoljubna, ali se sjećam da je bila u onome, kad, u onom, moja zemlja Hrvatska, tu su bili svi. Tu su bili, da. Tu su bili svi s tim što su neki odmah posle te pesme morali da beže iz zemlje, jer tako, ja. Tako, bilo, tako, su, tako bilo dobro u zemlji Hrvatskoj. A ovi... Emilija Kokić, mislim da nije da. Ona je pionirka tog Nina Badrić zvuka, znaš, pa jeste, neka ovo jeste muzika. Mi nismo imali tu muziku 90-ih. To je bio onaj moment kad su recimo kod nas, kad je recimo 95. 6. 7. 8. ta dekada, kad su Srbija i Hrvatska bile kao najudaljenije, e onda u Hrvatskoj bio pokušaj da se napravi taj neki kao taj kulturni pop Mariah Carey, Blago i Hrišćanski, ako može, taj će u to vrijeme bila, ovaj, kako se zove, da. Hrišćanska pevačica, ali da bude tako te neke, znaš, i on iz toga je nastao Nina Badrićizam. Da, da, da. Iz toga se razvio Nina Badrićizam. Što je bila neki način avangarda, mislim.
Da. To nije kod nas bila te muzike. Kod nas su bile ono uglavnom jevi. Nije se nego taj zvuk. Bila je, znaš kakav devojka ima glas, ali na drugu furu. Ali ovdje neko da napravi dobru stvar, znaš, ona ima tu, imaš ti kod Emilije i glas i sve to. Čak i mi hitična je pesma, ali je, znaš, onako, ne znam kakvi su ostale na albumu. Pa što je pozivam da je sve isto. Baš neki ono Christian, contemporary Christian music. Ima neki hrišćanski prizvuk. A realno nije. Može karta za egzit. A si, vidi ga što je poranje. Biće danas karta za egzit. Danas delimo jednu, sutra delimo jednu. Danas jedan komplet, sutra jedan komplet. Kaže, za egzit. Zoli, Sjaši, Sregler, Odoše, Pikovi, Van Mix, Pulta. Ovo se čuje direktno iz studija, ne treba ni streaming. Mlađe, znam da svašta voliš da umačeš i to u humus, ali šargarepa je najbolja. Jeste dobra šargarepa. Ide kod upe na nokšir, što se kaže. Ne, znaš šta je lepša od šargarepe u humus? U humus lepše legne... Od šargarepe u humusu lepše... Celer. Lepši je sir u... Celer je odličan, ljudi. Znači, celer u humusu je sjajna stvar. Bonku rani koja je porasa. Celer u humusu, mama, celer u humusu. Odlično. Ljudi, koja je porasa na drkavanjem ovih zastava Srbistana na kranovima iz gradova po Vojvodini? Da se vidi dominacija dunđera iz Republike Šumske? Ne, to je posle ovaj, kako se zove, prisjednjenje Never Ending Job. Morate, to je ne. Never Ending Job. Vojvodina nikada neće biti Srbija. S tim što imaš zgrade. Jednostavno to mora, ali mora da se sve vreme približava Srbiji, da bude jedno oko. Ne, Vojvodina nikad nije dovoljno Srbija. Pa nije dovoljno, to ti kažem. Ali ovaj prednjačiti, znaš što fora, što su apsolutno sva građevinska preduzeća, ti koji grade, ti koji imaju kranove, su ti apsolutno u vlasništvu, su on Dodikovska preduzeća ili ta ekipa. Sebi posadili kranove. Sebi posadili kranove. Nama prodaju skupe stanove. Ruke im ogrezle u krv. Dobro jutro, zašto krvarenje iz uši odmah u sedam? Da bog da vam mačići bili delikventi zbog ove pesme. Ja, ej, ljudi, juče smo vidjeli gospođu mamu. Došla da jede. Posle nedelju dana gospođa mama se pojavila. Šta? Došla tu mjaukala. Šta je htjela? Kram, šta mjaučiš, imaš ovdje još u kofici hrane, dođi jedi, nešto. Čuo blesača, jer ne sam pokušao da pratim. Da, i zajebalo me. Pa naravno. Znači ja sam stao diskretno sa strane da pratim dvije gdje ostavilo mačiće, međutim ona je zabola ispod nekog auta i ona se mi rekao, izvini, moram da idem registran kola. Da, a o tome kasnije. Mm-hmm. Ove, kaže se kod dupe na mlaku nošu. Znači, kod dupe čuo sam da Žavi planira na Neuranku da instalira stage da će se valjda da će se valjda još bađu od apatinskog piva. Ostavljaju na suncu od vidova dne pa na ovamo. Nego šta biće najbolji žbađ? Najkvalitetniji žbađ. Maksa od mene, ovo ona zoli, dajte mu od mene da popije. Predsjedničko vodanje bračnog partnera, to je što smo još pričali, predsjedničko vodanje bračnog partnera po zvaničnim skupovima mi je malo zaostavština monarhije. U tome prednječi Amerika koja nikad nije bila monarhija. Inauguracija je retka opravdana prilika za ostala događanja, zaista ne vidim zašto bi bilo gdje dolazila gospođa Vučić. Zamislite kako bi recimo direktorka škole svuda vodila muža po školskim manifestacijama. Ne bi to baš volio. Ima što, ima tu, ima on the point, a zvrli stane kod ljudi poput, kako ti kažem, kod ljudi poput njega, koji lažu da stalno i non stop, da nemaju radno vrijeme, da stalno rade, da ono, malo je čudno, jel da, pošto on od ljudi traži da budu, on je predstavnik te škole koja od ljudi traži da budu venčani, da imaju porodični život i to, malo je čudno da taj glavni zagovarač toga, jel, to krije kao zmija noge. Zbog toga mi. A ovako da je on neki normalan predsjednik koji naravno. Da je on neki normalan predsjednik koji ima radno vrijeme, koji ono kao tipa naš ne gnjavi s tim stvarima, ne bi ga niko ni pitao za to. Šargarepa u humus, tri upitnika. Ne, lepo je to, ljudi, šta vam je kaže, na temu Vojvodina nije Srbija. Pred vezi ime zovem Novi Sad gas da pitam koja je procedura za uvođenje subvencija, pitaju me koja je subvencija, ja kažem predsjednik ih najavio svim vestima, oni kažu, a, to je za Srbiju, ne za Vojvodinu. Ti Srbija gas, vidi ti, ko bi rekao da ovaj, da kod Bajatoviće caru je ovakav separatizam vojvođanski. Ja, majko Božja. Ja sam spremno bio za Zolija, kupio sam sir za uši. Branka prelaze da dodeljujemo 29. novembarske nagrade mi, kao videodnske, ove što uči dodeljuje. Da mi dodeljujemo, naška mlađa, nagrade na ljudima koji su zaslužili sa sve ovim prigodnim ceremonijom. To je za republičko. Ali naravno da, je važno, naravno da je važno da nema novčanog dela i da je sve u stvari samo jedna velika čast. Tako je. Ali i odgovornost. Pišem s večeri, a vama dobro jutro. Nisam zadovoljan vašim tumačenjem stiha Sir uz dijeli. Ja u vojci nisam video sir,
A vi dezerteri, polovina bar vas, mi pričate o siru, pa još uzdijeli, u vojsci. No da. Dobro. A novo pitanje, znate li šta su znji? Imenica množina od znji. Zbog poslova slušam popodne, pa ako ne znate, odgovor vam šaljem sutra. Ajde, šaljem Boris, sutra. Boris šalje odgovor, niko ne zna šta su znji. Šta su znji? Ako neko zna šta su znji, nek se javi. Od znji. Da. Sir uzdijeli zarez kamenje, on nabraja. Ma naravno. Kako sam čemer pameta, pa to smo rekli, sir uzdijeli zarez kamenje. Sir uzdijeli kamenje, kaže da je, da je, čvr, da je kamenje, da je tvrd Ne, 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 on nabraja da sir uzdijeli je jedna stvar, kamen je druga stvar, a i svuda muške zajedno. Ja shvatio da je sir uzdijeli kao kamen. A ne, kao vojska, njemu je vojska sir uzdijeli. Ne, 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 sam bio u vojci kada... Ali nisi bio bitvala. Kocka sira se dobije, jako tvrda, misli, kako ti kažem. Nije, je, u vojci nije bio, a zar u vojci nisu bili zdenkasti sirevi oni? Bilo je, ali bila je kocka sira žutog, razumeš, koju gurniš u buljamfer i staviš u vinobacač kad ne možeš. Sam se zacementio. Da, znaš kako je, kocka sira, bukvalno za na to je mislio. Da, Aj, pitanje, mislim, vojska jeste svuda jela isto, ali vratno je bilo nekih oscilacija s obzirom da su Makedoniji. Bitalo, moj rodin kraj. Pa vratno Makedoniji bilo malo drugo, mislim, još neki dodatak koji nije bilo. Dobro vam, kocka svuda. Dobro vam, dobro vam, dobro vam jutro. Napolje, tog jutra je bilo vraški vruće. Tako je, tako je. Veći vruće. Daško, molim. Do you have a time to try my Irig wine? Of course I does. Da li ste još negde na, na svetu čuli, osim kod nas, MP3 koji preskače? Gde to ima, molim vas, recite mi samo da li nema, ste negde nekada čuli da neko pusti MP3 koji preskače. Kako smo ovo uopšte napravili? Ja ne znam, stvarno treba ovaj, na, treba na How It's Made da idem. Da, da, da. Na ovaj, Discovery of How It's Made. Kako ste uspili napraviti MP3 koji preskače kao CD? Niko ne zna. Svaka nam čast, stvarno. Ovaj, izgleda je Zoli ostavio pixelu na, na CD-u. Jednom sam na nekoj našoj TV čuo za ovu pesmu, pesmu čuo košarkaški slučaj. Jeste, ovaj pesma košarkaški slučaj govori o prezentaciji Srbije koja je 95. pobedila Grke u košarci. No, taj sir je bio, taj sir je bio da kad te neka tebe neko kamenom a ti njega sirom, to je bio odbrambeni sir je. E, znaš što je znje? Znje je ono što Tilo Oliver Dragović je jebe u pesmi cijelog života. Aha. Znaš, to što nema. Samo znje. Cijelog života moje Tilo je be, bez znje. Aha, bez to znje. Znje. To je znje, aha. Ja sam od tog preskoka mislio da zapinje app. Ne, ne, mi imamo MP3 koji preskače to. Cijelog života moje telo je bez nje, da, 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 da. To kao, nje. Kao to može znati, znaš što može znati? To može znati, kako ne znam. To može znati kada odlazi na dalek put. To može znati. To može znati? Da, ba nije nego može znati italijeni. Da, da, on odlazi na dalek put, kao, mislim, kao oni ljudi koji znati. Odlaze na dalek put kao on, iz pesme motori. Marije, how was your day, honey? Bio je zanimljiv dan, ovaj, bilo je vraške vruće. Tog dana bilo je vraški vruće. Aj, otvori nešto ili uključi ovo. Htio sam ti reći da sam gledao zanimljiv film, zove se Replacement, španski, novi iz 2021. Ja sam slušao zanimljiv band, juče Replacement, majke mi. I to Don't Tell Us All, album sam okretao. Kao, kao ovaj palačinku. Genijalan, talent show je prva pesma, ali tako? Da, ali to je Inherit Earth, najbolji album. Da, odlično, odlično. Ovi, nek ste reći, odličan španski film imate na Hrvatskom vijeću odbrane, na HBO. Replacement? Na HBO Replacement. Da, iz 2021. super film. Znači, čekaj, španac, čekaj, to mi je jako poznato. Španac dolazi, španac dolazi iz Madrida, 82. godina je znači, epoha. Epoha da inspektor dolazi u malo mesto na obali da preuzme mesto jel, da, inspektora koji je, igram koji je po čudnim okolnostima preminuo i krene da istražuje i zapravo a film je, nije serija? Film, bre, u filmu a za vreme, znači sve, sve se dešava oko svetskog prvenstva u fudbalu Španije 82. On stiže tada u tu to, ta, to je ta Španija, epoha mlada demokratija Franko. I otkriva malu nemačku zajednicu koja male fašove koje fašisti svi do jednog znači kako da. Male ove kako se zove mala sredina koja očuvava to sve i ekipa koja prodaje heroin Romima to jest poklanje heroin Romima ne bili se ovi poubiju. Znaš kako, ono, znaš kako se odličan film. Odličan film. To ću, odličan to ću gledam, za. Znači, skidaj, u stvari nemaš skidaš, gledaš ga imaš na, na, na on demand. Možda A, nemam ja on demand, ali verovatno to ima i na Maxu. A, imaš na Maxu. Verovatno im na HVO, na HVO Maxu. Ima, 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 ako imaš on... Koliko je ljudi mogu... Odličan, ljudi, baš, baš se rekao, znaš kako su dobri i glumci, film nije skup, to mi je super, ono, znači, vrlo je...
onako nije preskup film, nema neke zahtevne scene. To je ono čega sam željan do filma. Željan sam da mi film ispriča dobru priču. Dobri frajeri, svi se prepušavaju, svi puše non stop, jako mi je to dobro. Znaš, kad ste napravili su baš dobro 80. U Španiji, mislim to je na obali Španije, znaš, nije im trebalo puno za dobuđit. Španija nije bila puno drugačije. To mi vrede da ostaje film koji mi ispriča dobru priču. Znači, nekako se trudio oko dobre priče. Znači, dosta mi je dve vrste filma. Jedno su festivali specijalnih efekata, a drugo su ovi, kako zove, jaka poruka. Znači u redu je, ako treba dobar specijalni efekt stavite film. Ako slučajno napravite da imaju dobru poruku, jako bravo, svaka čast, ono, standing ovulations, ali dajte prvo priču. Dajte prvo priču, filmovi su veštine pričanja priča kroz slike. Da. Na prvo mesto, to se malo ono... Jako je zanimljivo, mislim, stvarno ne... The Replacement, ili ti na španskom... Da. Nisam ni gledao kako mu je ocjena, ni ništa, nego sam samo video Nemačku, gdje sam lika sa pištoljem i... Sa Lugerom. I kukaču, i ako da kliks je ovaj gledaš. To je malo misterno. To je misterno. Daj da gledam španski film. A reci kako je ovaj stvari koje su 80 to su do duše 70-ih je počelo, ali 80-ih je to bilo u jeku. 80-ih su ona literatura za plažu, tipa onaj Robert Ludlum i Sidney Sheldon. No, prepuno tih neonacističkih zavera za četvrti rajk i ostalo. To je bila glavna tema u trash TV trilerima. Znaš, ono, sad je to jebote nekako realnost. Sad imaš stvarno neonacističke milijardere koji imaju sulude, ono, sulude investicije i planove po svetu. Pa da, mislim, to mi je neverovatno. Da, ne, ali to mi je neverovatno. Ja sam mislio, to je za mene bilo nekako, naravno da to meni je bio super zabava kad sam bio klinac. Ali ti stvarno, kad pogledaš, to što je bio Robert Ludlum, ono 83. tamo neki Matarezi i oni neki Ako dočekam vutra i ostalo, to sad imaš američki... Ostrman vikend. Da. Znaš, sad imaš ono milijardera koji finansira, ne znam, neonaciste po svetu. Ono. To mi je tako skroz kao... Živimo trash iz 80-ih u 21. veku. Još sam imao vremena da odem da robije Honda, da mi pogleda ovaj Toyota koja je krenula do štuca, otišla u državna bobina. Državna bobina? Crkla mi je državna bobina, ali... Čekaj, otišla bobina na zamjenskom vozilu? Da. A ne, stvarno, mladine, beži od mog auta. Ako te vidim da mu prilaziš ono... Pogotovo posle juče, znaš šta je juče bilo mlađo? Šta? Juče je bila registracija i mali servis. Mlađo, ja sam teško ranjen čovjek. Pa dobro, šta hoćeš? Ljudi, ja nemam više ništa. Pa moraš, pa šta sad jebi ga praviš? Ljudi, pomozite. Hoćeš jebat na galeriji, jebi ga naravno da nemaš. Ma jebat ću ga u rezervuar. To je još jedino ostalo. Tako ga jedino mogu napuniti još neče. Razvali ga sad. Guzit ću svoj auto u rezervuar, ne zato što volim, nego zato što ga treba nečim napuniti. Ako jebeš taj auto, nisi peder. To je baš ženski auto. Znači, ako otiš da ga odvali ga, bit ćeš srbin. Kako su me povredili uče? Pravoslavac, nisi peder. Mlađe, jako su me povredili uče. 450 evra sam ja dao za te dve stvari, čovječe. To nije normalno. 30.000 plus mali servis. 35.000 mi je registracija, mlađe. Koliki ti je ovaj? Pa velik mi je, ali to sad nije bitno. Ja govorim o kolima. Pa ne, čekaj. 1.6. A jeba, šta hoćeš? Pa mislim, ali smo bili prethodni auto. Pa bolje da je 1.6, veruj mi, bolje, nego da ti gurnu u 1.0, pa da stavi još 100 konja, pa da ti posle 100.000 proždrižni motor. Moj auto je divan, stvarno divan. I u servisu su ga pohvalili. I rekli su super ti auto. Jeste. A onda su mi rekli... Bilo muških, da su pitali. Su pitali, a bilo muških. Nisu pitali. Kaj da ovi žene? Pitali su ga prodaje. Što je divan, to je ženin auto. Tako, ne, nije, to je moj auto. A ne, još mlađe, mi muškačine ne se ne palimo na to. Mi mega muškarci ne možemo da padnemo. A mi koji vozimo Toyotu, Corolla, mi smo teški muškarci. Vi ste porodični vrednosnici. Vi ste porodični vrednosnici. Vi ste dokazali da ste porodični vrednosnici. Drago mi da te pogađa. Drago mi je da te pogađa. I bar mi pogađa ovaj ženski auto. Mislim, baš toliko ženski. Ovo je baš... Moj auto nije ženski. A ne, vozi Amazon. 308 nije bio ženski, ok. 308 bio pandurski. Pa, dobro. Izvini, uvek pre ženski nego pandurski. Ja sam što se mene tiče napredo. Ja ništa protiv ženskog auta, ali ja znam šta ti tražiš i zbog toga te podjebao. Ja imam auto, ja imam baš auto, jako ga volim. Dok ne budem, imam para za Forda Mustanga. Što će reći, imat ću ovaj auto za uvijek. Prihvati, pristari da kažeš kupio si auto za koje si pare ima. Nisi kupio taj auto za što si želeo. Nije, mađu, taj sam želeo. Bože, gledao sam ga ono mjesec dana sam tražio taj. Nisi ga tražio mjesec dana, nego si igram slučaje uze taj. Nisam, sjećaš da sam gledao tako već, pa nisam kupio se. Ne sjećaš mog čokoladnog Peugeot 208 kojeg sam jedu preželio. Joj, gospod, baš dobro da ga nisi uzeo. To je lepši bio. Ne, sa tom čokom. To je lepši, ali je bolji. On je imao neki motor što mi mehaničar rekao. Bar kad si iskrenje golub na njega ne bi se vidjelo. Mehaničar mi je ovako rekao, ako kupiš taj auto, ja ti ga neću popravljati.
Naravno, je čovjek tipa, čovjek ti učinio uslugu. Da. I uglavnom, taj moj takav auto kakav ti kažeš je, da bi ga ja vozio, godišnji moram za to da izdvojim, 35 i 36 hiljada dinara. Pa je, šta je, tako ja sam... Od toga je, mađo, od toga je, toliko ko se... Osiguranje je 21 hiljada. Toliko, ti ćeš li sudarim da ona zbre da mi se isplati? Toliko dale košta sve. Ja to ću ti kažem da je, ono, da je meni... O, mislim, ja sam, to je otaj takav auto, on te odveze do majstora pa, te ga, pa ti ga tamo popravlja. A dobro i ove. I onda su ga nazvali, mi su me nazvali, i, ove, pošto ne, nema još, te, treba da se da stigne taj deo, pa ću danas ići po njega, ali mislim u voznom stanju. Je. Nije, nikad nije pa štuca, ne može. Meni nikad nije moj Peugeot ne nigde ostavio. Pa znam. Dobri su to ljudi. Zato što ga nisi puno vozio. Ove, kako se zove, da si mu dao prilike, verovatno bi, da je gorivo bilo jeftinije. Nije vjerovatno bi te kako ostavio. Kako nisam išao u svetske metropole? Pa ti si kupio, ti si kupio automobile koji nisu puno prešli. Pa naravno, to je bilo najvažnije. Pa to je su mi si sreće pri kupovini. Pa uvijek sam kupovao kolo ljudi koje poznajem. To je ono sjajno. Najbolje. A to je dobro kad imaš prilike. Pa, baš svako prilike. Pa znaš, ja kupim auto kad se ukaže prilike. Nikad nešto kao aktivno ne tražim. Kažem ti, morao si. Ima neko, kup, zamenio bih auto, pa čekam da nešto dobro nađem. Sve je to okej. Ja, sve moje ove probleme sa automobilima posle inkorporiram u seriju, tako da ove, vidio sam komšiju mlađu sa korolom na pumpi, kako može to da vozi, jebem ti sve, na šta ono liči i gepek pun do vrha. Evo je bre... A važno nije ženski. Pa ne, pa naravno, pa, pa, mislim, pa ta korola je prelepa, vidimo te pojma. Zvini, odlazak na registraciju i tehnički učin bio kraj mojih muka. Ja sam bio fazon, sad kad dalje. Sam to prošao, idem da uradim i mali servis pisalo tamo, ono, onaj, redovni, bling, bling. I kao, ovaj, odem ja tamo, pitam majstora, inače zahvaljujem se ovaj, drugoj Jovici koji mi je sredio, znači se čeka mjesec i nešto dan za bilo koji termin kod bilo kog majstora. Odim ja tamo, kažem, pa to će biti, jer koliko treba, znaš, kao, da, ne, pošto ne prima kartice, koliko da idem da dignem iz bankomata. A to ti, to je obično ti mali servis oko 50 evra. Ja dođem, ono 100 evra. O jebote, zašto? Znači, pa za moj auto ide neko ulje koje... Slušaj, ja sam šuče otkrio jednu veliku stvar koju nisam znao, pošto je super, zovemo kola. Ja sam mislio da u automobil ide ulja, ona, da najviše u automobil može stane ona jedna kutija ulja. Nije, pa ide 3-4 litra. 4 ide, pa, naravno da ide 4, pa, pička u materinu. I pa je, ulje 6000, pa, te 4 litra, pa, tog mog super ulja. A to je neko sintetičko, trko, ko zna kakvo nešto, da. Posebno. Pa da sam sipao sintetičke droge u njega, da, ne ulje. Da, to, a to račune vidi, uvijek je žensko piće skupi. Jeste, i tako... I tako mi zove. Znaš kad si striptiz barao ćeš častiš se striptiz eto. Majko Bože, znači ceo dan znači sam, ono, idem i mislim zašto ovo ovako skupo? Yes. Zašto sam ja sad... Nije u redu. Znaš kao ja sad dao sam 450 euro za ono... to neću otići samo gdje treba. Ajde, znaš kao... Kada onaj Englez da te pare, on je kupio škole, bolnice, puteve. Ja sam bogatim, ja sam Andrej Vučić dao par da bude još bogatiji, jebem ti bre život ono. Zašto on meni ne da pare? I tako, jedan sam tako kalimerisao cijel dan, a stvarno nisam mogu se smirim ono, da budem ukrem. Znam, jeste teško kad se plaća registracija. Težak, onako, baš boli, kao neka rana. Ali da li to nije ništa kad imaš, kad ti... Kad imaš para, znam. Ne, kad ti buđa auto, kad krene buđenje, kad krene... Nisi svestan, ti si imao to što si imao, evo to je redovno, sad jeste košta. Kad si veliki kvar na kolima. Ali kad krene, pa šta da radiš, jednostavno je tako. Pa to je isto, ja kad bi imao tako veliki kvar na kolima, ja bih rekao, majstor, bi ti teo da ovo kupiš po najnižoj mogućoj cijeni, da se ne bojimo više. A znam, ja bi tako da ne krenemo te. To isto ko što se ne bi nikad bi mi rekli da imam rak, ne bi se ni lečio. Pa koliko potrebe? Tako i ovo za. Ima da uzmem bebe i biće para i plašit ćeš se para. Biće para, uzet ćemo i mislim, duzu si dobar auto. Šta sad ispravan ti auto? Vozi ti kako treba. Pa šta sad nam kako kažemo nešto? Pa kako? Pa bolje ti to da platiš nego... Kako može 450 evra da bi čovjek... Kako može da košta 450 evra ovako banga u zemlji da čovjek ima polovan auto iz 2015. Kako može toliko košta. Ono skroman auto, to nije u redu. Ja ovom prilikom nastavljam da kukam. Pozivaju se svi dimničari da odmah nastave rad u reonima u kojima su do sada radili. Alarm sa Daškom i Mlađom. Prljavi čaršef i grupa potomci. Tako je, Descendants. Kako je jadno, kako je sve jadno na kako prevede. Toga smo slušali Snuff. Snuff i High Tidy Like. Sada smo slušali Descendants. Auto je danas luksus koji sebi ne mogu da priuštim, čitam ti poruku. Jedva priuštim i švercovanje u gradskom prevozu do posla i nazad. Teške su to situacije. Kako to ide, kako kaže tamo u ovome u Beču kao švercovanje, najskuplja karta. Schwarzfahren ist ne znam šta. Super mi je Schwarzfahren izraz. Dobrim za bend. Crno putovanje na crno. Pa za Schwarzfahren, dobrim za punk band.
Kaže, pre ne može se oko auta ko Vučić na Pinku. A vidite kako imam dobro ide. Ja sam mislio da malo navežbam to prenemaganje još bolje. Pa da ovaj, kako se zove nekako, mislim, tom čovjeku dobro ide, on živi od prenemaganja. Tako je. Ja sam ja bi pokušao da živim od prenemaganja, ali ništa, za sad gledam, gledam ovaj, kako se zove, ja kukam tu 15 minuta, o, OTP izveštaj miruje. Ništa uplata na račun. Ne, ne, slabo kukuš. Slabo kukuš. Jačati. Jedno moje pojavljivanje u, u zamjenskom vozilu prepunjenom džubreta u GP-u. Radi više za radi više. Reći nego moje cijelo kukanje. Ove, da ti bude lakše, taj tvoj motor je razvijan u sradnji s BMW-om, ograđuje se u mini. Ne, e, taj sam izbegao. Taj što je razvijan u sradnji s BMW-om i ograđuje se u mini, taj sranje, treba ovaj drugi imati. Taj sam, taj sam se trudio da izbegnu. Mm. Nemoj mi dirati Ladlava i Van Lust Badera. Mm. Se sećaš šta je pisao Erik Van Lust Bader? Pa sećam se imena. A šta je pisao? Šta? On je pisao romane Ninja. Ninja, da. Ninja, molim te, Ninja. Ninja, da, da, ninja. Da, da, da. A posle bi Jugo Ninja. Yes, I leti ninja, ninja trening. Ninja, ninja, Buraziri čita to. Da, da, ja sam ovaj kapetana Mikija voleo. Opa, mlađe ima on demand. Daško je znači sirotelja. Nastavljaju da padaju maske. Mm-hmm. Ove, kaže mi se, mlađe, da li u tom filmu što si gleda ima lažnog penala van 16 terca što je sudio svirao domaćinu protiv Jugoslavije. A, se prikazuje da, taj bolni moment? Ne prikazuje se. Ove, zapravo ne, ne prikazuje se futbol. Samo se vidi da Klinka pravi ovu naletnicu na ranjita. Stavlja na... na, na, na ima tako ti slatki moment i gleda, čeka se otvaranje, se gleda, ima tako. Jako, jako mi je dobro, kako sam bio srećan, na koji tako gledam neki ima manji film dobar, super uređen. Ja to najviše na svetu volim. Kada pogledam malu, malu produkciju, dobru priču, lepo, u, u, vizualno upakovanu. Što je za mene? Za mene je to, znaš kako, postoji prekopošavanje i cuganje. Ako postoji nada, znaš kao što bi rekao, Orwell, ako postoji nada, ona je u problemu. Ako postoji nada za film, ona je u tim nekim kinematografijama. Pazi, realno, danas tehničke mogućnosti su nikad veće. Postoji nada, ona je u proletu, to svi znaju. Ali je prolet u Barceloni. Da, on je u Barceloni, tako da tamo nada. Ali je, ovaj, sad ti treba reći, tehnički sad je, ti možda ovaj film da snimiš s iPhone-ima, Bog te razmišljamo. Pa može, Bog samo ga treba u ostalo uložiti. Da, da, može imati samo onu koku. I svi kako ima dobrih onih Steadicam. O, Steadicam je super. Steadicam. A sam iPhone po sebi ima Steadicam, ono kad uključiš. Ma ne ima i on, ali ono naš kao da možeš da uradiš s njim nevjerovatne stvari. Moj čač je bio deo ekipe prve koji koriste likad Steadicam. Na kokošku uzeli. Na, na, na kokošku na buđi. Znaš kad kokošku preberde, a njoj glava da, stoji da isto mesto. Da, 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 to je Steadicam. To je Steadicam. Da, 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 ima, ima po dve ose, ono, pa da, plivajuće. Kada plivajuće, ono, kad uzmiš i ruke i pomeriš i gore, dole i levo, desno, ona ne mrda glavu. Pa da, to je Perhanov efekt, tako zvani Perhanov efekt. To je Perhanov Steadicam. Perhanov Steadicam. Mm-hmm. Evo glup vid za dobro jutro. E, dobro, idemo i danas glup vid. Slušaj. Dobio Kiki Lesanović batin od nekih mangaša i dolazi kući i pita ga žena Kuku, Kiki, kako? Znam za ovaj, zaboravio sam ga. Sladak je, mislim. Rumunski film Silent Wedding. U, Silent Wedding, da upišem, moram to. Znači, rumunski filmovi su mlađo, zakon. Mlađo, da uprti kola. Mm-hmm. Napuni to smeće, stavi celu porodicu, idi kroz grad i na radikalski razglas. Patreona, Patreona. Ovi, ne... To se ne radi tako, to se radi Patreon, Patreon, otkupljujemo stare burade, burade, veš mašine, metalne česme, volim, sve što volim te, treba, ja mislim da će mi kraj treba. Jedno kad grunim sad jedan kaškavalj, kad popizdim i uzmem kaškavalj, nisam kaškavalj, dve ljede, nemoj mlađe, šta bre, ono? Nemoj, nemoj, pa si, nemoj žive na luci, samo ću ti reći, ma boli me dupe, nemoj to kad prodam seriju, jedan se žive, to kad prodam seriju, kad prodam seriju, nemoj mlađe da moramo od ovog našeg amortizacijenog fonda da izvojemo, nećemo ne dirati amortizacijni fond. Ja se pružim koliko mi je Jorgan dugačak, a ako treba i uzadu... se zadužiti. Nemoj se zadužiti. Za auto. Ma bolj, nemoj se zadužiti. Ne, nego ću idem od majstora do majstora. Živane Luci! Ne, nego ću ići od majstora do majstora. Nemoj Živane Luci! Da idem i govorim, a znate, to je ovo ili... Da, da, da. Sad da. Mora još ovo. Znam, ajde, ti, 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 ti si propatio. Ne, ti si od automobila propatio. Da, ali za kvalitiću tamo imam seriju, tako da sve to u redu, imam dobrih tema. Da. Nego, znaš šta meni treba? Ja bi sad, kad bi sve moglo lepo, ovaj, da, kad ja imam 10.000 jevara da uzmem ovaj Toyotu lepo ovu najnoviju i koja je ovi 4x4 16, to ne znam da li znaš. Ja sam ti rešio to nazad, markirao sam ti dopisao. Napišeš samo 16. Ti dodaš samo 16. Ovaj, i, ima neka varijanta da uzmeš, nemam pojem, neki ultrasajemski popust, ali su skupi dalje, bok te. Znači da uzmeš onu malu Yaris Cross, ne znam da si vidio nju. Ti sanjaš u novom auto. Ma da, kupiš novo auto više zemlje. A novi auto traži bolje ljude. Pa ti parafraziram pesmu. Nismo mi ti ljudi, mladene. Možda jednog dana budemo, da. Za sada nismo. Možda budemo. Hajmo prošlo, da imamo tad bili. Ajde, smo tad bili. Ajde, vidimo. Ajde.
što to vredi djari, kad ne spadam u taj soj, jer novi auto traži bolje ljude. Bogatije ljude. Sad ću ti kažem dale kako. Ja gledam polovni automobili, što da su vam u Austriju du, auspuh jebali, i onda mora još samo da se sredi. I onda na to, i samo sad čekaj da dođe deo iz Litvanije, jer ovde nema toga dela. E, tako da zabole me. Ona, znači, vidi ovako. Kad onda carina i porez još na to, jer auto traži. Kad prodam seriju, hoću kupim nov auto, da kažem, je crknite. Ja, ja te podržam svim svojim srcem. Dosta ovim mojim velikim drugom žilavim. Dosta mi, ogromnim srcem. Ogromnim žilavim, tvrdim. Srčinom. Srčekanjem da kupiš novi auto. Ne mora biti novi, ali nek bude dve, nek bude da je zaista prešao. Mađe, ja sam prešao u narednu klasu. Ma ti si. Znaš da moj auto ovaj jednocifreno bio star kad sam ga kupio? Kako to moguće? Desilo se. Kako ste naišao? To je bilo čudo. To je bila kombinacija mnogih faktora od kojih je čudo najznačajnije. Ma ja imam da kupim 2018, vidiš. Vidi, pa neki ma vidi bre. Ma ima da ili još bolje, ja ti kažem uzet ću ovaj, kredit i uzeti ja. Ma ne, uzet ću kredit, bre, uzmem novu to auto. Ja gore stavim ture, frule, tule. Znači, ono gore što ide na krov, tule. Novi tul gore. Tule gore i onda ćete boli ovo. Staviš unutra što treba. Tule, krugira prevezeš. Možeš da ide gore, na 4x4, 16, možeš da ide gde god hoćeš, Bog da te vidi. Mladene, kao čovek koji je da bi kupio svoj prvi auto u životu. Ili jeti, ili kupim jeti. Sedme. Može, možda i Škoda jeti. Odličan jeti. Ja sam tako kupio, sve ću se tako gledati da kupim. Da, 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 dobro. E, ali, ovaj, kao čovek... 4x4, 16. Kao čovek koji je ovaj, uzeo kredit da kupi svoj prvi auto daleke 2007. Nema veze, da, to je dobro što ste uradio. Ne moj. Pa ne učim da mi nikad kupim. Tako je, dobro, ti si naučio da voziš zahvaljujući tome. Kako lepo. Mi gologuzi bili to. Pa da. Gologuzi. Mislim, nije sad smo daleko odmakli, ali ono je bilo stvarno tuga. Nije, ona bre, ona, sviš ti na nas. Sviš ti nas. Sviš ti nas. Da mi nismo imali para odmah na more. Pa sećam se svega. Ne, kad smo imali para ja sam sebi bogataš danas. Sećaš se kad smo... Ja sam sebi danas bogataš. Kad smo imali para da odmah na more, onda smo taj sljedeći mjesec kad smo došli tihovali. Zato što na SFM-u nije bila plata ako si ide na more. Mađe. Ne znam da li znaš. Pa da. Ne znam da li znate. Pa da divno. Kad se ne radi... Kad se ne radi... Ja. Može se dobiju plata. Može da se dobiju plata. Neko ima da se ne radi, da se dobiju plata. Tako je. To tako da ima i toga. Juče sam sad se, ja sam teo romantično se sećam tih dana. Aj seti se, nemoj se iznervirati, pa seti se jako. Ja se sećam, ali šta je nama, nama nije trebalo mnogo. Ne. Malo nam iza... Ne, trebalo nam je tad mnogo, ali nismo imali. Pa mi smo svaki dan mi trebalo mnogo. Ja sam sebi danas, ja sam danas sebi bogataš u odnosu na to. Važno je uvijek imati, vidi mlađi, uvijek je važno imati gore k sebe. Pa naravno. Da bi mogu da napreduješ. A samim tim što možemo da izvedimo i da platimo već, znači da neki način znači... Ja mogu da izvedim. Pa da, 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 da. Tresnem bre, tresnem, koliko treba. Raspadim, neko peđe da boje. Ja mogu da izvedim, uskoro ću moći da platim. Ako budem češće vadio. Već ti za najluđu noć, pošto do kraja godine najluđu noć. 84 dana. E, vidi ovako, pošto smo ovaj, bogati u odnosu na sebe pre 20 godina, mm-hmm. ja nešto razmišljam da odem, nek ide život, ma da odem bre u Pčelarevo, neku dobru ruku. No, idi bre više, u Pčelarevo. U Pčelarevo. Nego šta. 1520. počinje moja historija. Tokom španskog osvajanja Meksika u Tenochtitlanu je ubijen posljednji car Aztečkog carstva Montezuma II. Jeste, ovi... Ksoko Jocin. Ubiše ga. Ksoko Jocin. Da, ubiše ga, bre, ovi pokvarenjaci. Ljudi koji su bili secike, zelopuže, bezobraznici, znači ne mislim na SNS. Ove, bilo je gadovi pre SNS. Da, bilo je gadovi pre toga. Bilo je gadovi pre SNS. A su, kako bi rekao, imali su i tojaše, mislim da to sve iz urade. Tako da to je jedna kombinacija potpunih ludaka, beskrupuloznih ove, gadova koji su ove, osvojili jedno carstvo. 1559. povodom potpisivanja mira u Kato Kambreziju. Na, Kato Kambreziji. Organizovane su viteške igre u kojima je nesrećno stradao francuski kralj Andrej II. Kakav mental. Da nije mental, u to vreme još se to... U to vreme su kraljevi sami učestvovali u igrama. Ili su to bile igre u kojima se komad koplja odlomio i pogodio ga u glavu u prvom redu. Mislim da se on baš, mislim da je on učestvovao, vjerojatno se kurčio pa stradao. Da, 1859. Charles Blondin pred 25.000 gledaca. Ne, ajde da zamisli, koliko je realna verovatnoća da kada se
prema tebi zaleće lik koji nosi veliku motku juri ono 45-50 na sat. Da. Mislim, kako ti kažem, i treba da te pogodi tom motkom, a ti njega isto, isto vremeno. Mislim, kako, rekao, vidite da se sudarite i onda kao, eto, igram slučaj, je poginu. Dve nedelje, prvo dve nedelje. Se komad drveta, zabode mu se u oko. Umre u najgoroj agoniji, razumeš? Tako sam što i zamislio da je bilo. Mislim, naš, pre dve nedelje sam ovaj, vidio. Probuši mu lice tim, razumeš, sklizne sa štita, zabode mu se u jagodičnu kost i probuši mu lobanju, razumeš, i on crkava narednih ono 10 sati. Što je tako nagruvan gen, baš idem u crvenu, pa gen genići, ili otišla ova crveni regler gore? Zato što sam na noli ja stari gen. Ne to, gledam su i u klipovi, crveni regler na noli. Crveni regler je na nuli. E, sad je bolje. Vidiš, malo crveni bolje. Regler je možda malo ga je, otišao malo ga je gore. Mige opržio. Ali nema veze to. E, sad je dobro. Više ako ne puckamo više. Da, da. Ove, šta sam te da ti kažem? Da, pre neki dan sam vidio, pre dve nelje, sam vidio u Beogradu, je bio izložen negde, nešto izdali povodom nekog srbovanja, je bio iznesen pravi viteški oklop na polje, na ulici bio. Mm-hmm. Isto kao stojim i gledam sa viteške, zagledam ga, onako mi se kao, jebote, ovo ljudima bila najbolja ideja da se zaštite u ratu ono stotinama godina. A kako drugačije? Koliko je to neudobno, ne praktično. Pa yes. Znaš si samo, a koliko to bilo teško? Znaš si sad ti treba napriš, recimo, vojsku od par hiljada takvih. Ja to je tačno pa, vidiš, nije koliko nije to bilo što je da bilo, je bilo par stotina. A to kažem, to, nema veze, onda se po takvim teškim oklopom da, bi oklop. Pri što je bilo? Da, ma, a zavisi od koliko je vojska. Da, koliko je vojska. Srpska vojska imala par stotina, verovatno, za svaku priliku. Ali kao, to da uzmeš i dok to da radi, ne znam koliko svi kovači u zemlji rade to i napravi ne znam ja koliko stotina oklopa, ko je to jebeni posao čovječe? Pa jeste. Zamisli to u 14. veku praviti. Mora da ima, pomagača onog svog, znaš? Da, onog što ga meće u oklop. Što ga meće, što mu meće kad si si... Pa ne možeš samo obući oklop, mislim, pošto mora je teko da zanitno. Kad da, kako se zvali ti ovi... Pa bio štitonoša, ali... To... Štitonoše, pa da, ne. Ali ovi, uglavnom taj štitonoše, taj što... I ljudi su jedno, pa jedno 300, 400, možda i 500 godina misli da je to najbolja ideja. Kao ništa im bolje od toga ni palo pamet. Koliko je to... Koliko to strašno je. Pa dobro, kažem ti, imali su različite oklope. Samuraji su imali oklope, izgledali su drugačije. I bili su mnogo lakše. Samurajski oklopi su pametniji. Pa da, bili su pametniji. I pametnije da. Pravljeni i ovi, kako se zove, lakša izrada pa i da, bolji ponosioci. Jeste, ali drugačiji... Ovo je evropski vitez, jeste, majko. Drugačiji je bio pristup ovaj, bitki. I, znaš, kad su došli... Evropski vitez je baš... Japanci prvi put susreli sa... Portugalcima uglavnom su gubili duele. Ali zbog najmoćnijeg oružja od ovih. Ne, zbog najmoćnijeg oružja. Ako bi se su već imali katana oružje. Protiv onog švora... Znam, ali ovaj, znači, Portugalci kad su stigli do Japana su već imali vatreno oružje. Drugi stav je bio, recimo, pričam ti... A i drugi koncept bitke, naravno. Da, i vatreno oružje što uvijek nije tada bilo... Ovaj, nije došli su... Pa kakvi u šestu neke su bicu došli. Topove su imali 600 tiši. Oni su topali na brodu, majku, nisu imali top 1600 i neke. Nisu topizali, je glavno oružje. Je glavno oružje, 1600 i neke bio mač. I pluk i strela, da, ali su imali artiljeriju, jebote. Da, imali su 1600 i neke bila artiljerije, slažem se. 800. Ali kažem ti, u sukobi, rešavali su se ratovi tako što bi se vojski sukobile sa vojskama. Znači, u prvi... Šćaše se, tako znači. Tako znači, šćašanje. To se je šćašavanjem rešavalo. Kad su se sukobili, uglavnom bi Portugalci izlazili kao pobednici iz tih duela, zato što način na koji su oni, način na koji su oni, pa zašto su oni bockali njih u rupicama između oblova? Samurajski oklop je bio onako onaj kao... Pa kažem ti, da. Plutani. 1859. Charles Blondin, pred 25.000 gledalaca, preko raza petokonopca prešao iznad nijagarnih vodopada iz SAD u Kanadu. Eto, tako se čovjeko emigriralo. Šta sve ljudi radi, ne bili jeba. 1856. Srbije, Crna Gora, Savjeća. Ne mogu uzmeti gitaru, napraviti neki hit. Jednako mogu da povali. Pa mi Savezništvo s Rusijom objavili rat Turskoj. Mm-hmm. A 1882. Charles Gutiot obešen u Washingtonu zbog atentata na Garfielda predsjednika. Ko je? Charles Gutiot izvršio atentat na predsjednika Jamesa Garfielda. Mm-hmm. 1908. Izvinjavam se, prvo 1876. Srbija i Crna Gora u savezništvu sa Rusijom objavila rat. 1908. U istočnom Sibiru je pao Tunguski meteorit, od čije eksplozije se osjetilo podoktavanje tla u srednjoj Evropi. To je najveći meteor koji je u meteorit zapravo. Ovaj koji je udario u planetu Zemlju u pisanoj istoriji. Tako 1908.
dešavalo se. 1905. Albert Einstein objavio svoj članak. I taj je ubio dinosauruse. Da, iz 1905. Teško da je taj. Taj je ubio, ono... 1905. Pre toga, Einstein objavio članak o elektrodinamici gibajućeg tijela u kom predstavlja posebnu relativnost. Zato što relativnu posebnost. Zato što se gibao sam i Leo Marić u Novom Sadu. Svi znamo da, sadu, svi znamo da to nije on, nego njegova žena što kao ono kad... Da, da, malo te ona napisao. Zato ja kad pročitam uvijek o nekom pronalasku, ja, ja izmislim neku ženu koja se zamileva. Kao film neču. Big Eyes, ovi, kada se gleda film Big Eyes, misli da? Šta je to? Pa? Big Eyes to je ovi, ona kad žena slika, a govnar muž uzima za sve zasluge kao da su njegove slike. A, I na kraju su one izbori, znači pre, predivan film. Ove, a imale karakteristične crte sa velikim očima, a, portrete. Ovaj Tim Burton je reditelj, odličan je film. 1913. Naredba bugarskog cara Ferdinanda da izvrše napad na srpsko I grčko vojsko u Makedoniji. To je drugi balkanski rat. Rat završen mirom u Bukureštu 10. augusta iste godine. 1930. Velika Britanija je priznala nezavisnost Iraka. Dobro. A 1934. uz pomoć vojnih krugova Hitler pod optužbom da je pripremao za zaveru, likvidirao Ernsta Rema I Gregora Strasera u noći dugih noževa. Ove, to je rukovodstvo SA ili Sturm Abteilunga nacističke uličarske ove, borbene formacije koja im je bila potrebna dok nisu pobedili I zavladali zemljom. Oni su posle imali ambicije da ove, postanu regularna vojska da zamene Wehrmacht, što im je objašnjeno da ne može na način tako što su ih a ne dođe svega što su ih ono, na toj partijskoj nekoj te revenci koje su oni pravili su im upali, oni pohapsili ih đavo I po pobili ih nekoliko stotina a ovoga je Ernst Rehm uvodili u krevetu sa drugim frajerom I obojicu po kratkom postupku a Gregor Strasser je dosta interesantan ali on njegov brat Otto su bili predvodnici takozvane leve struje u nacionalno-socijalističkoj partiji Strasseristi 1936. Etiopski car Haile Selassie, car Afrike I Azije uputio u središte Lige naroda apel za pomoć povodom invazije Italije na Etiopiju Liga naroda odredila sankcije protiv Italije ali one nisu poštovane naravno, mislim, to je jedna tužna 41. epizoda osnovan... I posljednja italijanska pobjeda jeste da. Vojna u istoriji 1941. na Belom bregu u okolini Zaječara osnovan Timočko-Zavglavski, Krajski, Partizanski I Narodno-Slobodilački odred. Bravo, I to je koje formiranje Boljevački, Timočko-Zavglavski I Krajinsko-Partizanskog na odreda, bravo. Pa onda 1943. američke trupe se izgracaju u drugom na ostrovu New Georgia, tokom operacije oboren 121 japanski avion. E, mlađe, bizavno. Zavno. Gde bi Zavno? U Savskom mostu? Ako može, u Savskom mostu. Jeste, tamo je bilo zasjedanje Zavno bih 44. 48. Jugoslovenska štampa. Nije nekad u Savskom mostu? Ne. Nikad nije. Jugoslovenska štampa objavila rezoluciju informacijnog biro komunističkih radničkih partija o stanju u partiji Jugoslavije I odgovor Centralnog komiteta KPJ kojim se odbacuju optužbe Sovjetskog saveza. Crvena armija je duž jugoslovenske granice sa Bugarskom I Rumunijom počela gomilati trupe I čekali Staljinovu komandu za napad I okupaciju Jugoslavije. Evo vam, kurac! Da, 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 to je bilo jako zaletili su se tenkovi, provocirali su sve vreme. Znaš, oni su stalno... Svašta je bilo. Stalno, stradilo je nekoliko desetina vojnika ovaj, u tim čarkama preko granice. Ovi su provocirali govnari da mi napadnemo njih prvi, kao, pa, da, da bude, da. Pa da bude još I opravdano. A imali su I ovdje svoju, da kažem, petu kolonu, ovdje je bilo ljudi koji su se zaklanjali u Staljine, koji su imali isto zadatak da odavde. Znaš, to isto bilo. Voditi računa da neko ne krene kao fol. Da ne izvede varijantu ono ko 39. U Poljskoj. Pazi, Jugoslavia zapravo sve vreme se bila onako postoje ozbiljan, realan strah od sovjetske invazije. Nije. Da, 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 da. To je bila najveća pretnja. Da, bilo I 60-ih frka. Najveća da, da, da. Kad su napali Čehoslovačku, mi smo opet ono, stavili se u stanje najveće borbe. Gotovo ste moćali tad bio vojci. Ono, svi su išli ka severnim granicama. Ono, bila je varijanta. Znaš kako bilo? A znaš kako je bio taj plan odbrane? Koji je kasnije teko bilo odaljen? Povlačenje u Bosnu. Što najluđe? Ne, bila je varijanta da ovi što idu na granicu, ta, pošto čar tad bio dobio prekomandu iz Titograda u Somboru, ovaj aerodrom kod Sombora, su dobili, svi da idu na granicu sa Mađarskom, jer se kao očekuje da će odatle da upadnu, ali varijanta je bila, oni, to im tad nisu rekli, to kasnije kad se čitalo vojne doktrine, pa manje više, pa, da. Njihov je bio zadatak da obezbede samo 24 časa da uspore crvenu armiju. Pa, da. Da se u slučaju napada, jel ga ono kao vrh zemlje I vojna komanda prebaci u one tamo, one podzemne gradove u Bosni koji su napravljeni. U principu isto je bila partizanska varijanta, pa, koliko nas napadnu saveznici do jučerašnje crvena armija, branimo se iz Bosne, kao I u drugom svjetskom ratu. Pa,
1950. Harry Truman izuzna ređenje američkih trupa sa cijelim u Japanu da pomogne Republici Koreji da odbije napad Severne Koreje. Zaustavite ih na 38. paraleli. Je bio 60. Bila direktiva. Republika Kongo proglasila nezavisnost od Belgije za prvog predsjednika Kasavubu, a za premijera Patrice Lumumba. Posle su ga Belgijanci likvidirali. 63. Kardinal Giovanni Battista Montini ustoličen kao Papa Pavle VI. Mm. Pa su tri sovjetska astronauta poginula prilikom prizemljenja Sajuz 2. 71. Mm-hmm. Barišnikov pobegao tokom turneja u Kanadi iz ansambla Bojšovi teatra. Jeste, odradio. I zatražio azil na zapadu. Odradio trostruki, dvostruki i šestostruki i preskočio ogradu. Znači, pripremao se godinama za to. Do. 1989. Sudanski general u državnom udaru oborio vladu Sadeka al-Mahdija. Kina preuzela kontrolu nad Hong Kongom 1997. posle 156 godina britanske kolonijalne uprave, pa Škotska posle 300 godina dobila parlament 99. 1995. Vlada u Sarajevu prekinula sve kontakte sa specijalnim izaslanikom Ujedinjenih nacija Popuši pa kašljem, optužujući ga za popustljivost prema bosanskim Srbima. 2001. grupa huligana i političkih ekstremista de fašista pretukla na trgu Republike Beograd nekoliko homoseksualaca i spriječila državanje prve gej parade u Srbiji. Mi hrabri smo tog dana. Se taktički povukli 2001. Slušaj, 2001. jugoslavenska glumica Tijana Kondić u filmskom festivalu Puli u Hrvatskoj dobila je zlatnu revnju za najbolju žensku ulogu u filmu Nataša. To je jedan najgori film u ona svijetu. To je, ja bože, kako se svaki film Ljubiše Samardžića, u kome Ljubiše Samardžić, u kome on bio producent, u kojem Ljubiše Samardžić nije samo glumac, glumac su užasni. Jeste, jeste, jeste. Juta njegova produkcijska kuća sa tim svim, ti kakvi su to shit filmovi, majko mi. Gospod, nebesko udice. Nebesko, onda, sranje, točkovi. Točkovi, da. To on bio procent, si sigurno. Točkovi on glumi tu i ulogu onog vlasnika motela. Jedno što ima smisnu repliku kad skontuje da ovaj nema metaka u pištolju, pa mu kaže sada, a sad ćete osiram od batina. To bi smiješno. Ne, ne, ima dobrih, taj film je loše dobar, mislim, ima neki moment u tom filmu. Nije taj film loše dobar, nego taj film bio prvi takav film naš, taj kao malo. Mi smo navikli da svi do tad filmu i budu neko festivalsko kukanje, znači, ovo je bio, ali džubre. Da, čekaj još neki, ima prema, ne smemo zaboraviti najveći koji sam također. Moja. To je. Ne znam koji je Balašević, a koji je od njega. Njegov je Jesen stiže dunju moja, Balašević je kao Rani mraz. To je nakon velikog raskola. To je neverovatno. Kako su dva čoveka uspjela se postaviti da svaki snimi za sebe najveće govno koje je mogao. To je svaka čast. To je treba znati. Ono. Da. Ne pravi nikad, ne ti praviti filmove po pesmi. To je ovo za nauku. Ani pesmi po filmu. Samo ću da kažem što je štetno što na ovakav festival nisu zaneli Ipsete i Jašara. A to ja ću ostaviti da vozim ovako samo za posebne trenutke. Neka ide. Je lepo. Ovaj. Da pogledam malo, nisam bacio oko na podruge. Mhm. Joj, majko mila. Šta kažu podruge? Evo majstora gvožđara. Registracija auta je retki trenutak kada su svi jednaki u ovom nepravednom svetu. Razlika je u tome što nekog zaboli kada plati, a neko ne osjeti. Da. Znači, podržavamo te tvojom nastavljanju da kupiš novi auto, tačka, novi. Pa da. Dobro jutro. Pa ne, ja ću kupiti novi, ali ću uzeti neki star, dobro jutro, pet, tri godine stari. Dobro jutro, dobro ljudi, mlađe, što klipujete od jutra? Evo, sredili smo to, mislim da više ne klipujemo. Mislim, što klipujemo? Bilo je pregruvano, jako smo išli u crveno. Znam, da, ali zato postoji ovo koje rešava te stvari. Pa, ne rešava kad ga prećeraš, znači on rešava na neke, možeš ti da overrideš njegovim kad prećeraš, a bilo je prećerano. Znači, razumeš? Možeš ti da prebaciš ovo, dakle smo ga podesili na određeno. A kad ga prešoriš sa onim masterom, okay. Ali sredili smo. Vidim. Možda sam mislio da klipovanje lošim fazonijom. A ne, lošim fazonijom, to je dobar dan. To, nema. To je dobar dan, za to nema leka. Žakuj, nije žakuj, nego žadub. Žadub. To smo juče naučili. A to ste pomešali sa žakuz. Žakuz. Viš opet klipujemo. Da. A dobro, to znaš, a ti se nabiješ jako i na mikrofon. Znaš da imamo ove mlađe fathead, može malo to i može odavle, vidiš. Iskak sad ja ne idem u červene. Evo samo da vidim, stani bre. Možda smanjiš gejove za prcića. Ali kod nas to nije moguće smanjiti. Jednostavno. Mi smo gejevi koliko smo gejevi. Ne može se gej smanjiti u ovo dvojice. Đorđe Milosavljević, režiser najgore trilogije u nas. Točkovi, mehanizam i ringe raja. Zoran Čalić je za njega Hičkog. Jest. Svaka vam čast za ovo. Znači, to je stvarno jesu najgori. Složio bih se. Kad smo kod okova, šta ćemo za oklopi za vagine da zaštite od prcalja ženu, da je ne naguzi konjušar dok je vitez u ratu? Da. A kovalo se. Znači, kada majstor kuje za gazdu viteški oklop, on skuje i za gazdaricu ovaj lavlju kanđu. Pa jeste, odradi to, ali ono, znači, uvek možeš tamo gde se leba meće, je li tako? Mislim da to ne može da se zaštiti.
Samurajski oklopi teži, Japanci nisu imali kvalitetan čelik, a katane su precenjene. Uf, to evropski vitijski mač je prelomina ko slamku. Ove, iskusi kupci znaju da se auto kupuje od godinu do četvrte godine. Do tada je isplivala svaka boljka i cena se, a cena se prepolovila. Kažem ti, tehnika mačevanja je bila drugačija, pristup, šta je sad bilo, izvini, ja sam sad razmišljao o razlici, razlika između katane i jednog portugalskog floreta I kako su oni izgledali? Nije portugalski bio floret, oni su imali malo zbiljnije mačeve. Pa do to vreme su floret imali. Floret je tanak mač, bre. Oni su... Floret je tanak mač, floret je izbuši, bre, ko saksiju, šta je s tobom? Ali evropski, zašto su imali pristup, evropski su imali pristup tvrđem I bolje čeliku. Pa da li, nisu se, nije Conan, nije Conan išao na, na ovog... Samuraja. Na samuraja, nego je išao, čovjek iz 17. Veka, koji je nosio kuburu I sa strane I imao floret. Imao floret. Šta je vama ljudi, ja ovako pričam svaki dan. Nisam se ništa promijenio od juče preko čeg prethodnih 10 godina. Nešto je žao mi što si poništio ove velike napore Fethedova, zato ne moraš, kažem ti, uopšte ne moraš, samo da budeš ispred. Uvijek da budeš u ravni. Ja sam rok čovjek, ja sam neko zalepim moj, moje usta na ono I da, kad da pljunim I da zapjevam, šta da vam kažem. Da, da, da. Miljan tek što se nabija na mikrofon, majko mila, pa ima proximity efekat. Da. Pa se pita šta krači, pa pojača gej. I onda vi dođete ujutro I da I desi sa ovo. A, pa to je, ali morate da znate, jednostavno on se nabija na mikrofon, isto zašto je roken, jednostavno, odnosno punker koji... I ljudi koji smo... Koji smo se jako teško da skontam da ne moram da se nalepim, da se lepim, da mogu ovako pričati. Da, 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 da. Ove, mlađe više voli da se nabije na Fethead nego da mu neko smanjuje gej. Mm-hmm. Još malo traje njegov mesec, pa mu, ovaj, kako se zove, pa mu nećemo zamerati, da Portugalac zamahne ninja gejsicko na froncle. Evropski brute force, istočna veština. Ne, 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 nije, morate shvatiti prvo način na koji su se ovaj, pristup životu I smrti I tehnika mačevanja su ipak bile na strani Portugalaca u odnosu u sukobu sa ovim samurajima. Znači, mislim, da rezimiramo, Evropljani Znači, na koji sam prvo stav prilikom mačevanja. Znači, Evropljanin se okrene sa strane, otvoren je ono 10 puta manje nego što je otvoren je panac koji stoji sa mačem, bukvalno okrenut čitavim telom prema njemu. Razgovarao sam sa prijateljem koji je ninja, pa je pričao o tome kako izgleda sukob, kako izgledalo I šta su radili Portugalci, na koji način su ih ono, bušili. Zapamtite šta je rekao Joe Rogan, a fist away from the microphone. Mm-hmm. Znači, Evropljani su imali veći I tvrđi, pa su Japanci morali da smisle bolju tehniku. Naravno, Evropljani su imali veći I tvrđi, da. A su Japanci imali oktopod u čmaru. Tako, i kockasti penis. I penis od kockica. I penis na kockica. Da, da, da. Idemo da vidimo tko je rođen na današnji dan od velikana, od velikaša. 1470. Charles VIII od Valois, kralj Francuske, koji je svoje preminuće doživio 1498. godine. Na današnji dan 1685. rođen je John Gay, engleski književnik. I John književnik, engleski gay. Engleska gejčina. John Gay, moj omiljeni pisac, autor romana kao što su tesno mi ga skroji stane I ostali hitovi. 1810. Rođen Stanko Vraz, književnik. Rani Vraz. Ranije se ovi rodio. Da, 1878. Rođen je Franjo Hanaman, hrvatski izumitelj. Šta je izumeo Franjo Hanaman? Je li ima nešto? Ne piše. Hanaman brzo uči kao da napravi neke dobre mikrofone. Šta god ne, Neumann je izmislio dobre mikrofone. Zato mi Hanaman. Šta je Hanaman s Franjo smislio? McHanaman? Da, Franjo Hanaman, aj googlamo. Ajde, ti dok ti tražiš šta ima, ja ću da ti kažem da je 1888. Godina kada je u Londonu Jack the Ripper divljao Vukosav Velimirović, rođena srpska vajarka, spisateljica za decu, ilustratorka, likovna kritičarka I prevodilačkinja. Izumitelj prve ekonomične sijalice sa metalnom niti. Jebote, ozbiljno. Znači nisu bile volo. Franjo Hanaman napravio da ne mora da se pogine ono I da se da ekonomija celog jednog grada propadne da bi napravio sijalicu. Tako je, bravo Franjo. Znači napravio žarulju s metalnom niti. Takozvani, kako smo rekli, sećaš se, ja sam zaboravio si. Šta? Filament. A šta je filament? Kad sam ja kupio na lepe starinske sijalice, nam je to bila reč koju sam jako volio, jer sam je tad naučio. Nemam pojma. Filament, ta žarulja, koja, ta nit koja... Ko će znati, ko će to znati? 1893. Walter Ulbricht, nemački političar I državnik, pa onda na današnji dan 1911. Rođen je Česlav Miloš, poljski pjesnik, te dobitnik Nobelove nagrade za knjaževnje. To je godina kojašć? 1917. Susan Hayward, američka glumica I model. Ajde ima kako su gledali model iz 1917. Sve će kaži da je lepa, ja ću kaži izlako baba. Nije.
već vidim. Nije. Nije baba. Vidio sam Miss Jugoslavije iz 1932. Uopšte mi se nije dopala. Stvarno, hvala. Da. Nismo da imao kao loš čovjek što ne volim. Ne. Da, ali nije to. Zato što, zašto upadaš u, u te neke krute, ovi, kako se zove, fioke, pa ne, ne bi nam ja uvijek da je dobro, što je staro da je dobro, to nije tačno. Ja se setim svog kratkog razgovora sa čovjekom s kojim sam čekao autobus u Irigu preko 10 godina. To sam bio ja samo znači, bez brkova. To je bio deda jedan. I onda, ovaj, i onda se prolazi prošle neke jako, znam to jako priču, dobro priču, dobro, recimo tu priču sam zapamtio, da, onda, a ovu priču nisam zapamtio. I onda je, ovaj, kako se zove, i onda... To je ona ne jebe lep nego ružan. Ne, to, to je story of my life, nego to je druga priča. A onda je on rekao, nešto deda prokomentarisao kako je dobro, mačkica, a ja sam rekao, e, kao, nešto se bacio, tako bili su lepi kad ste bili mladi, nešto je on rekao, ma daj bre, ono blago onom ko je sada mlad, nikad žene ovako nisu dobro izgledale, pa rekao deda. I žene... Kažu on, možda su bile ovako lepe, ali ih nismo vidjeli. Pa da. Kaže, sve su bile, znači, blago tebi što si sada mlad. Jeste, pogledaj, i onda sam ja shvatio, Iran 65. godine, 67. Pa, godine, znam, ali, kad pogledaš kako su bez, žene bez, na ulici. Bez, da kažem, mlađi, bez tih smernost momenta, sad se bre nikad se više nije vodilo računa o izgledu. Mislim, izgled sve, ono. Jednostavno, ono, imaš žene koje ništa drugo ne rade po ceo dan, nego doteruju izgled. Pa znam. To je full time job. Ti ih pratiš na Instagram. Ja ih pratim. Ja ih za nagradu pratim na Instagram. Pa znam to. I ne možeš toliki trud da prođe na nagrađen. Pa dobro je realno, to jeste. A šta čoveku više treba nego da ga ja pratim na Instagram? Svi, da. 1929. Mm-hmm. Rođen Vladimir Đuza Stojković. Jedan od naših omiljenih glumaca. Jeste, pevač, rekli smo da je Đuza Magarac, a ove, u njegovo ime i u sećanje na ovog velikana otpevat ćemo našu verziju ove, pesme Devojko mala koja ide ovako. Devojko mala, što mi nisi da? Ajde, pevaj. Malo tvoje. Čepi po licu da me klepi. To je bila dečačka verzija ove pesme. Umro. Jeste, ne prijatelj. Ja sam to skroz zaboravio. Ja sam se setio blama. Ja sam se sad... Sramote koji se neće da to slušaš. Kad sam postao stariji, koliko mi je bilo blama. Ne je bilo već stari sramote, jer mi je čkepi bilo sramote. Ja nisam to mogu prepustiti da prevalim. Ali to je naša verzija toga. Da ih prevalim par prepusta. Malo tvoje čkepi, po faci da me klepi, ipak malo i smešno. Kako ne? Mislim, jeste na neki način, a i sramotno je. Život ti, ali to je naša emisija, sramotno i smešno. Tako, to smo da, nazvali. To smo nazvali. 1938. Mirko Novosel, hrvatski košarkaški trener, Alen Finkielkreut. Mm-hmm. Nemoj me zeliti. Koje godine? 1949. Helena Čajken, scenarijski producent 51. Stanley Clark, muzičar i kompozitor. Basista i kontrabasista. A ko je rođen 61. 61. Ajmo. Ksenija, motherfucking Pajić, hrvatski Hrvatska glumica, kakva žena je. Oj. 62. Predrag Bjelac, srpski glumac, to ne strašno. Ksenija Pajić smo jako, u nju smo se zaljubili u zapravo... Oficer s ružom. Je, u Ksenije Pajić smo, s Oficer s ružom smo već onanisali, a zaljubljivanje je već bilo u Smogovcima. Ja mislim ozbiljno. Ne, dakle ne sjećam. A kako se ne sjećaš, bila je mačkica, mislim, od crnog džeka. Od maza je bila Dunja. Dunja, a voštilo se na Anu Mariju Petričević najviše, mislim, tu nema priča. Kako je bilo žao, ona jeste sva najbolje. Kako je bilo žao kad je umrla onom podrumu od overdose. Joj, da, ne čuti, ta nas je od droge, ove, taj film, ono, pejzaži u Magdalenu se spasao od drogiranja. Absolutno, 1962. je Predrag Bjelac. Ali Ksenija Pajić je čak i danas dobra. A Predrag Bjelac je srpski mladi Christopher Lee, jebote. 64. Jürgen Klinsmann, nemački fudbaler i trener. Ja ti mi Jürgen Klinsmann je bio jako dobar fudbaler, ali mi se uopšte nije dopadao način na koji on igra. Klinsmann je bio kako volim moj nemački dres. Uopšte nisam volao njega. Znači, ja bi, ili meni da se kupi na ovim retro, ima se ti retro dres. Da kupim sebi nemački dres iz Italije 90. Imaš bolji dres, ali ne moraš taj dres, ima traka, ima crvena traka sa belim krugom. I crnim zagradom. Stavi svoju svastiku, stavi lik svoje svastike. Stavi ženu, sestru unutra. Što ne staviš lepo? Nije bre nemački dres. Znači ti ja Davidović broj pa zove. Ajde, molim te, to nema veze s time. Nemački dres iz 90. Nemačko pobeđuje na svim frontovima, šta ja znam. Zvinjel ti nije bio prelep nemački dres u Italiji 90. Moraš pogledati ovaj film sinoć, zato što ćeš odlepiti kad vidiš matore govnare u Univ, kad se istaraju na zabavi. Njega pozovu i ženu, oni dođu kao na zabavu. Malo se obuku. Oni ne znaju da je to 20. april za Hitlerov rođendan. I oni svi obučeni u ovom i igre se pevaju. Ovo je obučeni prigodno. Da, prigodno se obuku. Ali sad kad vidim Klinsmana u ovom dresu, setim se to Deutschland Fußball Bund, kako sam želao
žele od jednog taj lep 90. Jeste taj lep 90, ali ja sam želeo jugoslovenski, izvini. Na, pogotovo... Taj imam, jebi ga, taj imam. Pa, sad da nabavim još nemački. Ja nemam taj. Da nabavim još nemački da mi Bog vidi. Ja hoću da kupim onu majicu, ima jako lepa majica. Ja sam sinoć gledao samo golove ove, doktora Sokratesa. Znači, samo njegove golovi iz 82. Pošto sam se navukao na posle gledanja filma, naravno, i video Španije 82. Ajde, idem na Španije 82. Prvenstvo. I YouTube. Izvedio svoju školsku torbu sa naranđitom. Uleteo Brazil. I onda krenuo Brazil. Majko moja, ne, nemaš stati onda do kraja. I Edera, i Pavlo Vitora, i onog, i Zika, i nemam pojma, nema kraja. Tako da... Šabanađovića lupam. Tako da, ove, taj jako bi voleo, ima jako dobra majica, zelena, sa crnim printom, samo njegov lik piše Sokrates. Odlično, vidiš kako je dobro. Ima na filozofiji fudbal. To moram da kupim. Ja, to filozofiji fudbal ima lepih štrebersko fudbalskih stvari. Tu mi fura. 1966. Rođen Mike Gerard Tyson. Boksač. 1974. Juli Zeh. Ralf Schumacher rođen 75. Pa onda... Jedna, ovaj, jedan duhovit lik. Michael Phelps, pa naravno je duhovit, ne, ako ti ispriča fazon pa se ne nasmeješ, možete pre... Nije duhovit. Je. Dobar, da sam kako je bila Mara da, u ovome klavrežu. Zanimljivo. Michael Fred Phelps, američki pozivač. Aj se da kažem ovako, za jednog tabatinaša i tabađu je izuzetno zanimljivo. Jednog užasnog čoveka. Da, da, da. Koji pritom i silovatelj. Tako je. 1993. Edita Radinović. Predrag Bjelac. Rekao sam. Mm-hmm. 1910. Umro Ivan Trzić. Stani, bre, 63. Zašto si ovako govnarsko, pankerski prestao, prešao preko Youngvija Mamštajna? Zašto ga nisam imao ovdje? Evo na današnji dan. Ajmo, ajmo rade, ajmo ekipa, ajmo gitar heroji sad. Izvadite, svoje male. Izvadite trzalice, no, noge na monitore I idemo svi. Sve za, mare, vleteće veove. Desnu ruku veži za leđa I svi levom. Idemo atletiku po vratu. Jo to znači to kad su krenuli su bili klinci kad su došli metalci da vežbaju samo tri tona na I onda vrti do beskraja I onda samo da se svira samo jednom rukom juče mi je najsmešnije bilo kad si ti greškom pustio Jethro Tull 6 sekundi I pusti kad vidite kako on skočio da promeni to je bilo milina za gledati krenuo Jethro Tull I tu krenuo odmah naravno ideo sa flautom da pa kao I ne da skočio ovde preko monitora I frižidera da prebaci na normalno vidi, kod mene niko na svetu nije umro sve do 1910. Mm-hmm. Današnji dan. Prvi čovjek umro je bio čovjek koji je 1910. Umro I to je Ivan Trnski, književnik. Mm-hmm. A zatim niko nije umro 38. Kad je umro Milan Rakić. Milan Rakić, srpski pisac, pozorišni kritičar I diplomata. Mihovil Pavlek Miškina, 42. Je ubila ga Ustaša. Boro Andov, 83. Makedonski pisac. 46. Jozo Garić, nema. Franjo Koščec, entomolog, što znači izučava insekte. Mm-hmm. Alberta King, majka Martina Luthera Kinga, umrla 74. Mm-hmm. Nevzet Nanić. U Nevzet, čovječ. Poginu 92. Dobro ime Nevzet. Onda je Chet Atkins. Simor Vej, francuska političarka I advokatica. Simor Bac. 2001. Umrla Chet Atkins, gitarista. Da, da. Pa je umrla Filipina Bauš, nemačka plesačica. 2019. Upokojio se Momir Bulatović sa svojim tužnim morskim pijavicama. Obrvama. Da, da. Ove, crnogorski napustila nas državni dan I Borka Pavićević. Da, I Borka da. Pavićević. Za nju nam je žao, za ovog nam nije žao. Za ovog, ama baš ni malo. Da. Sutra idem na razgovor neku pekaru. Pekara od pola šest sati, jebem ti pola šest bogova. Alarm sa mlađim I Daškom. Bad Religion I Generator sa istoimenog albuma iz tamo neke 1990 I ne znam koje. To mlađi ima vrućicu pipniga. Mm-hmm. Evo opet mlađe, samo što nije izgovorio, ajmo skinhead punksi. Mm-hmm. Ne, ja sam mislio da jingle, ali nije. Mm-hmm. Ja sam 92. Godište, pa sam na pajičku šlajfovo tek u Hrvatskoj sapunici ljubav u zaleđu. I dalje je bila fenomenalna I nije me žao. Nema, naravno. I nije ga žao I nemaš milus. Odlično. Zapravo smo mi nju videli ranije u Za sreću je potrebno troje, je li tako, Rajka Grlića? Mislim da. Da, je li ona igra Mira Furlan, ona i Furan Irlan. I Miki, ako se ne varam. Kaže, Daško se povremeno čuje kao da mrmljam nešto, to je zato što mrmljam nešto. Galeb ima savršen zvuk. Kaže drugari da su tako... Kaže Galeb.
Da, kaže, poluku posle gale. Kaže drugari da su tako molili s ninđama, kad su došli samuraji, Tom Cruise rasterali mačke s jebište I gotova stvar. Što kaže profesor Žec, svaki je German u stanju da poseče Rimljani na jedan na jedan. Ali su Rimljani bili organizacije I nisu putovali sami okolo. Da, I u gomili su zgovnavali pojedinačno nadmoćne Germane. Mlađo, molim te, kupi bilo koji VW da više ne slušam I da se ne nerviram kad pričaš o kolima. Samo da ima klimu I grejač šajbne, ostalo ti nije bitno. Ma naravno, ne, ja znam ljudi, ja ljudi, no vi ne znate šta ko je to, šta ja sve gledam I šta to. Moje se, moj život, moj posao na seriji mi se meša u automobilizam, morate to da razumete, to je kombinacija svega, ali 1. jula idem da kupim Solexa, tako da sve je u redu. Činiti se mlađa Ksenije, niste da se čini Ksenije što god I dan danas. Pa da, bre. Šupice su tu, a bome I slanica, ali što god. Ma ne, stvarno je bila, mislim, kad bi trebao da kažem jedno od naj, mislim, posle Ane Begović koja je ali neprikosnovena što se tiče trenerke, predvriba, Ana Marija Petrišić koja je nam je klinačka, ono, bol, duševna bol, koliko je bila lepa I slatka, ali Ksenija je ipak ono predobra. Da li to zbog filma, pa je to još dodat, jer sigurno je to dodalo mnogo. Mislim, sve oposto, nema što drugo. Kada čujem generator, očekujem vaše, wow, generator, pa pevanje, to je verovatno vaš najveseliji džingl koji obožavam. Jeste, religije drag. U krevetu ili ti bed release. Dakle, Roči Marijan, zamolio bih za broj telefona čoveka koji je radio cisternu za vodu na placu. Poslaćemo ti poruku. Poslaćemo. Šta se meš nešto pametno pročito, pa mi je pobegla poruka. Jo, ljudi, ono, jako ih brzo pišete. Mm-hmm. Ajmo bilo vreme kako vas čekam. Kako ne. Da vidimo šta nam... mogu da ga zovem Juga? Mislim, znaš, već toliko, koliko smo dugo, ne, toliko dugo smo zajedno. Šta kaže Juga Maturi? Šta kaže Maturi Juga? Profesor dr. Jugoslav Nikolić Tata. Svojim pogledom španskog borca garantuje za sljedeći ispit. Španski borac na WC šolji. Španski borac, da. Španski borac posle boj, pola lubenice. 20 pokvarene. 26. U Subotici, Sombor 24, Novi Sad 26. Toga dana bilo je vraški vruće. Bilo je vraški vruće. 27 u Zrenjaninu, Kikinda, 25 Banjska, 25, pretoplo jutro, znači Loznica, 25 Mitrovica, 25 Valjevo, 26 Beograd, 28, čovječe Damir I supruga će, će mi se otopiti na, na placu, već vidim. Ste jedan life hack, da vam kažem, da, koji ste vjerojatno svi znali sve mene. To je sve, da, kaži. Ste jedan life hack koji ste, u kolima kad koristite klimu, uključite na ono da vam vrti, da ne uzima vazduh s polja. Mnogo bolje ladi, to sam na primjer zaključio. Aha, to kad si ono... Majke, znači kad uključiš klimu u kolima, nek ti bude onaj cirkulisanje vazduha uključeno. Znači, ali imaš... tri put jače radi. Znači, koliko su zanimljivi. Samo isto znao, mislim sad jedin debil koji je to zadnji provalio. Ne, ma znam da će ono da... Pa jebate uzme ladni... Ne, znam, ne, mislim znam. Da nisam razmišljao o tome, iskreno. Ja sam razmislio I shvatio. Pa dobro, ti si čovjek koji sub-zero, koji želiš da imaš nula stepeni u autu, ja mrzim da imam nula stepeni u autu, zato što ne želim da me pukne šamarčina toplotna kad izađem iz kola, nego hoću da bi boću da stavim stvarno 20 stepeni, a ne 15. Želim kad izađem iz kola da me vrućina naguzi I šiba. A to želiš, ok. Gojko vrućina. Želim da me gojko vrućina. Idem večeras na Vojka. DVD Vojko. Na sajmu. Hajde dođi. Idi bre. Hajde na Vojka. Pa jes. Hajde, ima 1000 mi snimaš karata. Ma I sigurno, da ne. Pošto je veliki prostor. A veliki prostor, da. Večeras je Vojka na sajmu. Dok se stiga? Stigo sam do Beograda 28, Kragujevac 26, Smederska Palanka 25, Veliko Gradište 27, Crni Vrh 21. U Negotinu 24, Stjepena, Zlatibor 22, Sjenica 17, Požega 20, Kraljevo 24, Koponik 19, Kuršumlija 21. Kruševac 24, Ćuprija 25, Niš 24, Leskovac 22, Zaječar 19, Dimitrovgrad 21 I Vranje 22. Apsolutno u celoj Srbiji je skorčio samo sunce bez jednog oblačka, pržitis, spržitis da. Ono što bi skorčit. Što bi rekao, Damir, dođi, vidi sad sam radio, dođi, gledaj, vidi, ne zna gde gleda. Mlađo vreme, vidi, ne zna gde gleda. Je li vam toplo? Joj, kako je vruće. Jeste vruće. Joj, ima tamo vode bar da sad radi vode. Ja, ima dohlamo, ima vode, ali bitno, moram ja otići sa po 10 da odnesem. Da se ljudi malo. Ti još nekog majstora ili si završio s majstorom kad Amir završi? Završio sam. Ovo sve ostalo moramo samo. U moj život ulazi novi majstor. A to je... Pa hoću uveden grenje. Majstor za poljupce.
Barda je taj, ono. Pa ovo je dosta skupi. Pa još grejanje završi. A, sam, dobro, dobro. Znam da je skupo grijanje. E, još taj i onda, onda se neću družiti s majstrima jedno 10 godina, obećavam se. Ja bukvalno imam još, šta ja znam, pa ja mislim da ćemo... Ostalo možda sam, ja mislim. Pa treba, u sami ćemo, nemam ni para, mislim, tako da ćemo morati. Završi, završi. Kad zna neko nekog za ove pragove pruge oko Rakovca, kome to treba se obratim za kupovinu? Pa to se noću ide. Obrati se meni. Teo sam tom noćnom. Obrati se meni, nićemo noću. Noćnom zna. Tebi. Znam, znam pokaži gde okay. I onda okay. Možeš meni da se obratiš. Ne, samo treba nam veći auto. Ma ne, ja ne bih htjela onaj fazan, ne platio sam bežimo, nego bih sam mislio zaista da... Ove, da, da, znači, govnara bre, ovog što je spalio kuću novinaru, onog što ima sve od pragova džaznice. Pa sve, pa da. Pa to je čovjek. Pa zna, ali ja bih da kupim to. Ne, napravio sve, te ima kuću od pragova džaznice. Kuća mu je impenetrable. Ne, ne, od materijal, to znaš kako to smrdi. To mora napolje da, da bude, da. To smrdi, to je horor. Da. To nemaš ukup, to, adora, to, to, to je dobro za napraviti stepenište, recimo. To je za ono stepenište, to je za večno stepenište, u zemlju, da, tako je. Kad je tebi imanje na strmom, tako je, strmopis, da, da. Strmopis, pa da. Da, da, da. Ne, ne, tu su super biti ako nabiš pragove. Koliko to što može košati? Pa ne znam, to sam teo da pitam, ono. Da, da, te stepping stone-ove bi volao da uzmem, ove, ako... Da ti to jeftinije, Yes. Od nego da išao liši iz Bizlima. Jeste, jeftinije. Mislim, jeftinije ako... To je muka ježova doneti. Jeste, teško. Mm-hmm. I široki su materijalno i teški. Teško, koliko jedan ima 200 kila. Ba ne ima 200 kila, ali su a, jako teški. Zato što su oni potopljeni u ulju, jako dugo se impregniraju u ulju. Oni ne mogu da... Jako ne možeš da ih koristiš za loženje. Ja se smrdi kad prvo, on je ceo, on je ceo natopljen nekim jako zajebanim uljem. Pa lože, nažalost, ali trovanje, da. Trovanje, da, da, da. Što se tiče prognoze, ljudi, da vam kažem, evo, spržite. Svakako nas zanima subota, je li tako? To će biti, ono... Biće 33 stepena. 33 stepena, da, da. Računajte 2-3 stepena manje gore na Vencu. Možda, možda bude neki provala šala, valjda neće biti. Neka provala šala. Da, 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 samo da ne bude provala oblaka. Baš ste nas iznenadili svojim prisustvom danas ovdje. Da, veliki, mogla bih reći, jedan od najvećih fanova. Ovo posle smrti mog supruga, ovo je najveća radost za mene. Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Jebem ti život, slušaj ovaj CSI Leskovac. Čujem. Na umrlici među žalošćenima, onda ga pronašli zazidanog u kući. Strašno, na umrlici za Biljanom Stojanović se nalazio i njen muž, kog zapravo nije bilo 3 godine, sumnja se da ga supruga pre 3 godine ubila i zazidala. Ne, to što ga je supruga zazidala, to je ono genijalno. Znači... Tihomir Stanić, nekada sam pio 2 litre žestine na dan. Da, kako da. Popiješ 2 litre žestine na dan i ne umreš? Znaš kako pa popiješ što traješ, mislim, da. Traješ na... Možeš ti da piješ litr... Ja mogu da popijem litr viske. Ne, neko trebaš... vreme, neko vreme ja, to može ja da mogu da popijem litr viske, recimo, za 4-6 sati. Neko vreme ali to može da traje. Ali posle ne mogu da pijem danima. Mogu, možeš misliti kako mu izgleda jetra, mislim. On je igrao u Delirium Tremensu, a zapravo je trebao da igra Predrag Eidus. Ali ovaj bolji bio, bio je Cinema ne, Verite. Ne, ne, preminuo je Predrag Eidus, isto Predrag Eidus, isto razvalio. Od pripreme za ulogu preminuo. Da, da, da. NATO šalje još vojske na Balkan. Ajde malo da vidimo, ovaj, jo, majko, Milan, si vidio udaritanizaciju u Beogradu, ali ono je bilo tužno, čovječe, kako mi je bilo krivo, baš mi je žal Crne Gore. Šta je sad baš bilo? Mi je žal Crne Gore. Pa ne, u to ponižanje Crne Gore mi ide na živce, ono to mi je... Tako mi je ono, baš se ono... Tako mi je krivo što on govnaru i to uspeva, ono kao... Znači, želeo je da ponizi Crnu Goru, da je spreči, da se razvija, želeo je da je vrati pod srpsku šapu i uspoje. I ovaj, ovaj, i ovaj, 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 ovaj smrdljivac je došao da mu se, ono, da mu se pokloni, razumeš, ono? Da. Kako mi je krivo, ono, taj stvarno, taj dritanje, ono, kako sramota za Crnu Goru, ono. Kako mi je ono, kako mi je jebote, ono, baš mi je bilo ono, cijela ta stvar, kao, tebe ćemo lepo primiti, nećemo kog prethodnog, kojeg smo isto sami instalirali, on se nešto otrga u kontroli, ne. Ti si kao percipiran, kao ne naš, a u stvari si ono, poslušnik, tako mi je bilo nekako bez veze, gledam, to je kao srećan, kao neko kuće tamo ide, ja, primili me ovdje, primili ga ovdje, kao da bi u Washingtonu, ono, ne u, ono, u, ne u gorem gradu od svog, ono. Znači, baš mi je bilo neprijatno za gledanje. Ovi, rešit ćemo sve što nas razdvaja, oko se vraća, oko se vraća u glavu. Oko se vraća u glavu. To mi je jedan utisak, a drugi utisak mi je međunarodna politika. Šta ovi, će se desiti? Pa je interesantno, mi je Švedska i Finska ulaze u NATO, mislim. Mm. Ovi, tako da, vi, to je ta neka nova realnost. Pa ćemo da vidimo i tu te zakulisne radnje, meni je to dosta interesantno što se tu dešava. Ovi, čisto onako što bi se reklo da iznesemo neke činjenice, da probistrimo ovaj, situaciju i tako. Ostanite uz nas. Daško i Mlađa, mađarske pičke.
Jo, samo meni ubodu Dead Candy za lične Tito and Tarantula After Dark, može. Malo liči. Ubijate danas da. Muzikom. Danas mlađe pankeriše za sve pare. Znači, da, mlađa, kao, znaš kako, napravi si onako to prva punk kaseta. Jeste, sve punk. Sve, to Bad Religion, Dead Kennedy, sve da, da, piska sve nekih. Da, biće Lords of the New Church, Iggy Popa, Professional, sa Gingera i Motorhead. Svega sam, znači, samo sam trpo. Danas surovo. Znači, direktno. Danas muzika je naše, vaše mladosti je više naše. Danas razbuđ. Danas teški razbuđ. Muzika naše i možda vaše. Kaže, ja sam sve sam po kući proradio. Ne može im se naplaćati, još i ne dođu. Naučio da betoniram, da podziđujem, da. Mada može broj od te gospođe za koji savjet. Da legalizujemo i koksaki, ne samo ganđariku. Mm-hmm. Da Srbljanovićka može opet da piše dobre serije predjedna FDU umešto what about izuje za Vučića na Twitteru. Jeste, vidiš, jedna od najgori posledica nelegalnosti droge je to u šta se pretvorila Biljana Srbljanović. Tako je. Nju je droga upropastila. Ne tako što je uzimala, nego tako što je zbog toga što je imala kod sebe, sad mora da jede govna za vlast. Da, da. Tako je da. To tužno. Tužno je to. To je jezivo. I da je recimo droga legalna, mi bi sad imali jednu sjajnu dramsku spisateljicu koja ne mora da prodaje sebe da, da bi ovaj, kako se zove, da bi... Da bi imala, imali bi, za, da bi imala za, za skup život koji voli. Dobru dramsku spisateljicu koja ne bi imala zdlaku na jeziku. Koji je na moj kave večeras idem ja? Kaže, sta, ti, neka sam mogu popiti 2 litre žestine na dan, a sad derem samo vinjak i to 6 litra. taj zazidan je radio u Rusiji, ne vjerujem baš da mu je žena presudila. Ne pa, znam, jako mi to čudno. Ali zazidan je u kući, ljudi. Da, ljudi, zazidan. Zazidan su ga u kući našli. Da. Tamo je zazidan, tako da. Mlađi ne uđe, ne uđe radničke pragove, to je toksično, impregnirani su terpentinima, neko vrijeme su im pod visokim pritiscima ubacivali pesticide, to ne možeš ni oprati, ni šmižlati. Kaže, sedneš na mokar prag, dobiješ štrafte kao pekotine. No, to za stepenište može. Da, ljudi, za stepenište nismo mislili samo da ih ugledi, sedima, da. Znam ja šta reći s njima, da ih u zemlju na kuću, da može da napriš jednu tri, četiri, ka. E, upravo stepenište. Ne, to može, to nije, nije strašno. Mislim, da, to, za, to su tohnič, da su toksični, jesu, sigurno jesu. Jesu, ali neće niko dirati, to, mislim, se ne, to se nogama samo dira. Hoda se po tome. To samo nogama, kaže, pragovi, pruge, drvene pandere, napravi klackalice i ljulje za decu. Ove, jako lep škotski iz 98. Umbro video ga u Štokholmu, 98. kupio francuski. Jedini sam ga imao u Bačkoj Palanci. Bravo. Prekliču budi video Filipa Žmahira kako peva Evergreen. Prelepo. Jel se javio Žmahira u rođaku? Jeste. Žmahir je zainteresovan za gostovanje. To će biti jako dobro. Žmahir je zainteresovan za gostovanje za septembar. Ga sam ga zapisao, tako da dobit će tekst i nadam se da će se čovjeku dopasti. Pošto treba da igra sebe, jel da? Ove, ja nadam se da ćemo ođu. Oćemo ga u koži na breklo gde nam dođe i da nam... Ima li gradskog busa do neuradačkog polja? Dalaj Lava mi Mikici. Do neuradačkog polja Nekosovskog nema gradskog busa, ali svaki bus koji vam ide, što kaže, zabusno iz Novog Sada, vam ide preko Iriškog venca i onda lepo hoće ljudi da stanu da se popnete malo 1 km ispešite uzbrdo ovaj do zbornog mesta. Nije, nije 1 km, 700 metara. Da. Znači sve živo staje na Iriškom vencu što ide za Rumu, Irig, Šabac, Bosnu, bilo koji. Ako, ako ste ako ste nekolni. Te pragovi smo bogami ložili 90-ih. Da, da, pragovi za gazište može, okej. Okay. Ove, da li se za vrijeme socijalizma koristio azbest u izgradnji? Jeste, ali to nije zbog socijalizma, nego zbog vremena. Azbest se koristio i na zapadu, i gdje nije bilo socijalizma. To jednostavno ljudi nisu znali sva njegova svojstva. Nisu znali da je kancer. Nisu znali, mislim su time prave ono, zgrade bezbedne od požara, nisu znali da ugrađuju kancer vlakna koja, koja se u prah pretvaraju pa ljudi udišu. Ove, možda je ti pa, bio zidara... Stima Kvin je zato stavio. Čovjek bio zidara mater, pa se sam zazidao. Kao ništa farbaju neiskusno, pa ostanu u čošku. Kako ste dobro grozni, obožao. Užasni ste ljudi. Vi, užasni ljudi. Vi, s vama bih mogao svaki dan biti buden i cugati na drogama. Ove, 8:47. Ajmo dale malo da ti nama daš jednu, ali, jednu retrospektivu jučerašnjeg dana. Juče smo imali dobro Vučićevo luđenje. Preko dana je bio dritan dritanizam, znači bila je dritanizam i renesansa, dritan koji je sticajem nesrećnih istorijskih okolnosti pre ovaj premijer Crne Gore i onako dobro radi na... Mislim, on do Garine dorastao bilo čemu, mislim, teški, nije teški, ono, pa da, teški, mislim, on izgleda stvarno, baš kao... Mislim, nije mi njega žao, žao mi Crne Gore. Pa da. Ja kao crnogorski patriota koji nema nikakve veze sa Crnom Gorom, strašno sam osetljen na to kad Srbija ponižava Crnu Goru, jer sam uvek ono, kako ti kažem, moje čojstvo je naštvo mi ne dozvoljava da budem na strani Srbije u slučaju Srbije i Crne Gore, nego uvek na strani Crne Gore. Pa naravno. I tako mi je bilo nekako, kako bih rekao, mučno zagledati kada ovaj mali dolazi na poklonjenje onom velikom bratu. Znaš, to nekako da ide u portu po
po blagoslov i po mišljenje. Nisam očekivao ipak od jednog Dritana Bazovića, očekivao sam od Andrije Mandića, od tih četnika iz DF-a. Ali ovo sad baš onako da gledaš kao ovog koji je, znaš, ovaj koji je ipak Šta je Dritan Abazović? Dritan Abazović je ono kompromis koji je manje više nametnut od strane Amera i ovaj u Crnoj Gori da se napravi varijanta da ne dođu baš četnici, da ne bude ono srpski svet jedan kroz jedan, a da se jel narodno nezadovoljstvo DPS-om ipak ovaj prikaže u vlasti. I sad kao rezultat toga imaš Crna Gora ima manjinsku vladu koju kao DPS ne ruši i ovi imaju ovoga kako se zove Abazovića za premijera i sad on dolazi u Beograd. I mislim, to je meni toliko nekako mučno za gledanje, gde on kao predstavlja, znaš, taj njegov građanski pokret ura koji je ono, nasankao ljude koji su bili u fazonu, mi smo protiv Mila Đukanovića, ali smo ipak za Crnu Goru, se ispostavilo da to ipak za Crnu Goru, znači to ti je Crna Gora jače vezana u Srbiju i morat ćete da trpite, ono, razumeš, ne samo četnike sa severa, nego ćete morati jednostavno trpite veće upletanje Srbije u crnogorske pitanja, zato što nismo u stanju da napravimo pravu crnogorsku alternativu koja neće biti za Mila Đukanovića, a vodiće ono zaista crnogorsku on independističku politiku koja neće vraćati stvari na staro. Sad ovo je pokazao u kojoj meri je to stvarno kao ono gde on kao nešto i dalje kao odoleva da se pokaže da to nije baš ipak crkvena prćija i da tamo nije de facto vlast čovek iz Ostroga, je to što kao još nije potpisan takozvani temeljni ugovor od kog mi se sere, nego kao to je sad kao još uvek nisu kao znaš Srpskoj pravoslavnoj crkvi dali sve što baš želi, tu se kao još uvek gombaju, ali u ovim ostalim nekim drugim pitanjima vidjeli se po ovoj poseti. Mislim, prvo kao lepše je primljen od ovoga, nije ga dočekao ministar poljoprivrede u pocijepanim trapericama, nego ga je ipak dočekao, koga je dočekao, Ana Brnabić ga dočekala. Mm-hmm. Kao premijer. Da, na tom nivou, ali se video sa, naravno, sa velikim štrumpom. Pa mora se. Bez njega ništa. Kao razgovarali su 20 minuta nas. To je zapravo njihov prvi susret, je li tako? Prvi da. Da, pa mislim da. Prvi ovaj pre toga su se ustali tako što mu Dritana Abazović sipao piće u lokalu u Trokaderu. A možda da. Tako, mislim, da su odnosu, pre toga su se videli u odnosu konobar gost. Videli su se kad je Dritana Abazović donosio razglas na miting Srpske radikalne stranke Crne Gore. Vučić je čovjek koji ne ide na more, ali kad ide ode u Petrovac, ono, kad ide u Buljarice. U Buljarice, pa da. Nova era pozitivnih odnosa Srbije i Crne Gore. Znaš, kada krenu naši mediji da pričaju malo bolje o tome, znači da je Srbija našla način da opet podredi Crnu Goru. Mm. I tu nema dvojbe. Čim režimski mediji pišu o dobrim odnosima, to sigurno nije na korist Crne Gore. Nego je međunarodna situacija potvrdila da je Vučić ćaća i da koliko mi možemo da guramo to oko nazad u glavu, mislim kiklo pa naš vidiš da ne dozvoljavam, ali opet je ono, ja to ne znam da objasnim, ja ne razumem šta je rezon za to, ja bi trebalo, dobro, toliko su bezbedni da ih ne apsorbujemo, ali ovaj kako se zove, ali ja stvarno to je deo koji meni nije jasan, ja ne provaljujem zašto međunarodna zajednica, ja razumem zašto međunarodna zajednica drži Vučića ovde i nama na grbači, a zašto su mu dopustili da nazad uzme Crnu Goru, to ne razumem stvarno. Koji je to rezon da jednu NATO zemlju koja naš verovatno je, ne znam, mislim, koja je zaista najveći napredak napravila na putu ka evropskim integracijama, da je tako surovo vrate nazad u zagrlje i ovih masnih četnika, ja ne kapiram, ali jebi ga. Uglavnom, ovaj, predsjednik Vuč, znači, da ste vidio taj njegov govor koji je održao i posle sastanak ovde i ovome, kako zove, po povratku i narodu, nisam vidio da je bio drugi govor. To kao da si kučenci izvedi iz cegera, jebote, baš onako, što kažeš, nedoraslo. Ono. Predsjednik Vučić je uspeo da reši još jedno pitanje značajno za građane i Crne Gore, dozvolio je, poništio one odluke od narođene prethodne vlasti koji su ono otprilike zabranili ulazak u zemlju ljudima koji hoće da unište Crnu Goru. Tako da je to su oni su sad dogovorili da će svaki dan moći ljudi gledaju Bećković i Beogradski sindikat u Podgorici koliko god im duše ište. Pa što su jako važne stvari za napredak odnosa Crne Gore. Jer ako mi ne možemo da šaljemo naše bandite da tamo srbuju, mislim jebem ti ja te odnose, mora. To je okosnica naših odnosa. Kaže sve mi je bilo dosta onako tužno to za gledanje, žao mi je, ovaj nadam se da će Crna Gora ponovo ojačati i skupiti snage da se otrgne ovim Abazović našim bitangama. Razgovara sa patrijarhom o položaju SPC-a u Crnoj Gori. Evo imamo ovdje fotografiju Abazovića i predsjednika zajedno u jednom prijateljskom razgovoru od 20 minuta. Pije se voda, jede se smoki. Ima se s čim. Ali čekaj, Vučić, onda kad je otpratio mladog Abazovića, onda je krenuo da luduje. Onda je završio, radni dan je završio s izjavom u 8.06. Jasno je, Priština sprema novu oluju na severu Kosmeta. Mm-hmm. A kako zna? Kako zna?
sve su, svi faktori su tu, a to je pod jedan, Priština traži da se plaća struja na Kosovu, mislim, što je za mene genocid, mislim, po međunarodnom pravu je to, mislim, ima li razlike između toga i Auschwitza, pitam ja vas. Zatim nisu tu stali sa svojim morbidnim zahtevima. Neće možda i vodu da naplate. Imaju, ne znam. Oni su stvari, ako, oni dolaze kao persijanci. Ako jedna srpska glava na severu Kosmeta preživi prvi račun za struju, dočekat će tablicama i ličnim kartama. Ličnim kartama, znam ja šta. Ne, nema kraja njihovim zverstvima, znači šta rade srpsko živo. Šalju onog jednog Albanca, visokog Perzijanca, da dođe tamo i da nam kaže hoćemo sve. Neverovatna zverstva, da platite Kurtis vazduh i vodu. Neverovatna zverstva koja se graniče samo sa Maksom Luburićem i Ljubom Milošem, ovaj, prvo kad ih prvo ošamuti računom za struju, što živelj srpski nenaviknut na račun za struju od 2008. će teško primiti, što je već prvi talas genosida. Možemo za informatiku da naplaćujem. Ma, majko mi i domaćinstvo. Ove, znači, to je, sigurno se to spremamo. Zatim kažem ti, onda i ulaze te specijalne kako bi rekao, te Einsatz grupe koje će pokušati i da ih nateraju da registruju vozila i za kraj konačno lična karta, konačno lična karta kao prazna je. Završni stepen tog novog holokausta. A svi znamo šta hoće. Ja lične karte da, plastične da bi njima posle mogli da ovaj, konzumiramo drogu koju smo ono, koju su nam oni također poprodali. Dobre poruke u stihu. Bio dritan, a ne neko bitan. Ali uglavnom... kako su Andrej Vučić i kako su Andrej i Aleksandar Vučić upali na mere prisluškivanja? Da se nastavljava priča. A to je sljedeća priča. Veze, pa dobro, to ja bih to za sljedeće koja. Uključenje. Pa može, ono, ali... Prvo da se uozbiljimo u situaciju, ali kao, znači, Vučić koji ono izađe i priča takve gluposti. Da. Priština, po čemu znamo da Priština sprema zauzimanje severa Kosmeta i novu Oluju po tome što navede ove stvari? Znači ono, pa nemoj me zabavati. Kako ljudi koji su, na primjer, proživjeli Oluju ne kažu, pa daj, puši bre kurac, idiota. Ja, znaš, ja. Kako mu niko od tih... Ne, nego ćemo opet 4. augusta doći na žurku na koji ih pozove da im pušta balu, baju malog ninđu. Da su kaže aj čovječe stvarno s jašinom. Sad kreće letnji Vučić. Ne zaboravi letnji Vučić. Je od letnjeg Tuđmana. To je stradalništvo, koliko to je. Volimo koliko volimo ljetnog Tuđmana, toliko mrzimo letnjeg Vučića. I zimskog i proletnog. Ali letnji je najgori, je stvarno najgori, u pravu si. Alarm sa Daškom i Mlađom. Sve vas koji ne slušate na podcastu, mrzimo. Alarm sa Daškom i Mlađom. Ovo su bili Lords of the New Church, genijalni Steve Bators ovaj, sa jednom od najkvalitetnijih ekipa iza sebe, ostavio, mislim, dva ili tri albuma, ne znam tačno koliko im je albuma Lords of the New Church, dva? Tri. He. Ovaj, i svi su sjajni. Svi su stvarno genijalni. I recimo, to je recimo ploča koju uvijek možete da mi kupite. Ako ovaj, ne znate... A ja nemam ni jednu. Tako da, Lordca na ploču. Nema, eto, to sam zaboravio. Nemam ni Lordca, nemam ni Denziga, nemam ni, mislim, nemam... Denziga imam prvi. Nemam Nikola, nemam servis, ne, mi smo iz doma. Iz popravnog, tamo gde idu lopovi, muvatori, tako to. Ajmo, Pero, ajmo dalje. A, eskapizam se, nažalost, pokazao kao najbolje rješenje u Srbiji. Danas, a verovatno i od uvek. Ranije mi bio drugi sat omiljeni, a sad su mi prvi i treći. Pre ste me nervirali kad biste se raspravljali ko bi prcao Maju Marijanu ili Galeta Kerbera, zna se Galeta. Sada takve razgovore cenim više od svega drugog. Pa naravno, zašto si ušao u godine, kada je to postalo važnije. Jer je važnije zabaviti se dobro. Život je da se provede u zabavi, a ne u političkim sranjima. Šalim se, mora i ovo drugo, naravno, ovaj, da bi se mogao provesti u zabavi. Nažalost. Čas sam te tija kasti, da vidimo mi popularne, kako su Vučić, braća Vučić upala na mere? Nakon usmenog naloga za prisluškivanje Miše Vacića, predsjednika Srpske desnice, on je u više navrata ostvario komunikaciju sa bratom predsjednika Andrejem Vučićem. Aj, sa Vučićem lično. Jednom, to je Vučić dva puta je imao neformalni razgovor sa predsjednikom Vučićem, a jednom prilikom misli da je sagovornik bio tadašnji ministar policije. Znači, Vučić, ako slušaš, a možda i slušaš, pošto si lud. Evo, plati mi 1000 evra da te pozovem da pričamo dva minuta, da imaš tamo na onom listingu razgovor s nekim normalnim. Da ne bude baš sve blam kad ti prisluškuju. Evo, nazovem da pričamo nešto dva minuta, nešto bez veze. Samo čisto da uđe u zapisnik da se pričaju sa nekim ko nije totalni šljam, kriminalac, đubri, fašista. Čisto ono. Znači. Javnim prepucavanjem bivše državne sekretarke MUP-a Hrkalovićke i Nebojše Stefanović u fokus javnosti vratila se priča o prisluškivanju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, zapravo prisluškivao se Miša Vacić, ali gle čuda, izvini, sto puta gore, znači Vučić da...
To samo naša zemlja u kojoj političke posljedice ne postoje. Predsjednik i burazir mu su postali bezbednosni, interesantni, jer su razgovarali sa... Sa svim fašistima. Tako je, pa da. Sa ljudima koji su čak i za našu ono odvrtnu desničarsku ono udbu, ove, kako se zove, previše ekstremisti da, i previše da, ruski agenti, tale, da, ih, ali, da ih se mora pratiti. Ali znaš da, mislim, da Vučić je sramota kad mu piše Miša Vacić, kad ga zove. Ja mislim, on se njemu javio na telefon. Znači, javio si se čovjeku na telefon. Pa šta si ti jebote Vučiću, jer tvoj telefon ono visi na banderi, ono ispod oglasa za Kamagru, pa te svi zovu. Pa nemoj me jebati, znaš ko te je zvao. Znači, znaš ko te je zvao. Kako misliš da mi ovdje se gledaju i nemoj me jebati, pa ne mogu te dve stvari, dve stvari jedini za jedan s drugim. Ali, kažem da, ali mi ono neverovatno mi je, znaš kao... Ono što se za sada zna, rađenje. Slušaj, ono što se za sada zna jeste da su Vučić i njegov brat Andrej upadali na legalne mere i da su ih policajci slušali dok su razgovarali sa liderom srpske desnice Mišom Vacićem. To je to. Znači, niko nije meni prisluškivao, je niko meni nije prisluškivao niti brata, niti predsjednika, nego su prisluškivani fašisti kriminalci. Ali ono su ljudi za koje se pretpostavlja da su strani agenti. Ča, ali opet mlađo. Znaš ono, moram ti kažem sad, ja znam da je, ja znam da to služba. Ja ne mogu za Šavacić i strani agenti, ja to ne mogu da poveđu. Ja sam kretet, znam sve u redu, nego mi ja ono... Ja sam to te isto da kažem. Kako me to ne mogu, to razumiješ, to je tocilo ljudsko, razumiješ, znaš, koji si ti... Rusija, ono, znam, Rusija ovdje kupila širok spektar ljudi. Od neko je morao da da pare da mu napravi onaj, tako, onaj čaršav od 200 metara i da ga okače negde, da, da, znači, Rusija je ovdje kupila širok spektar ljudi, od mentola do zaista pametnih i ozbiljnih ljudi. Znači, Rusija je ovdje Rusija nije išla na ono kao da baca pare kao Evropska unija, da nam kupuje pruge i mostove i da nam pravi no. ono projekte termoizolacije kuće. Nije išla na destabilizaciju kao što Rusija je bila KGB škola, škola koja je mnogo manje za razjebavanje SFRJ. Mnogo manje para mogu da kupu po jedan veći utjecaj, po dva bolje informacije i po tri generalno ono, kako se kaže, favorabilnije javno mnjenje. I radi se o tome da kada Evropska unija ovdje ulaže u bolnice, škole, puteve, u sve živo, popravlja nam i omogućava nam da imamo život, mi je ne volimo i 17% građana hoće u Evropsku uniju mlađu. Si vidio to istraživanje? Koliko? 17%. Pre ne. 17%. U stvari kao 34%, slušaj, ovako je bilo pitanje. 34% je ukupno, ali pola od toga ne bi ako je uslov da priznamo Kosovo. Znaš, tako je bila anketa. Aha. 34 je za, ali pola bi otpalo ako je uslov da priznamo Kosovo. To je kao kad imaš onako, imaš rak, ali nećeš da priznaš. Pa kao, znaš, ti stvarno čovječe imaš Raković dve godine, ja to ne priznajem. Dobro, onda jebi ga šta ti kažem, onda ne možeš da dobiješ šta je, pošto nećeš da ne znam, nešto preduzmeš, mi ne možemo da ti dalje ulupavamo pare u tebe, pošto nam se ne isplatiš, ono riknut za pet mjeseci. I sad ovi, ovi prisluškuju, znači, naše, ovi se vade time kao da da kao nismo prisluškivali predsjednika, nego smo prisluškivali razne bezbednostne, interesantne ljude, kada pričaju s njima. A stvarno koji sramota da predsjednik države... Slušaj razgovor, molim te, slušaj razgovor. A znamo izgleda. Ono što je bio presedan jeste da sam ja tokom priča lik koji je... kome je Miša Vacić zadat kao jel da zadatak kao osoba koju treba pratiti koja postaje bezmenosno interesantan, kaže u kom Vacić raspravlja sa devojkom, kaže ako presreli razgovor tokom 2019 u kojem kojem je presreli razgovor koji glasa ovako ide, znam da si uzeo neka devojka, govori Miši Vaciću, znam da si uzeo pištolj i izašao iz kuće, Vacić joj odgovara na to, idem da zaradim hleb za porodicu, ono mu na to uzvraćuje, pa pucaj sebi u glavu s tim pištoljem, kaže koliko se sećam, bila je rečenica tipa meni će Vučić platiti da sedim kod kuće. To kaže čovjek, sa ne znam, oni vjerojatno imaju taj snimak. Da. Šta ti da se sećaš? Pa naravno da će ti Vučić platiti. Snim, postoji snimak. Kao što će ti Vučić platiti i da izađeš iz kuće kad treba. Mm-hmm. Kad treba negdje da smrdiš i da se pokaže da ovu zemlju prikažeš kao septičku jamu, platit će ti da izađeš. Kad treba da se glumi... Oni su njega zapravo pratili jer je, mi imamo postoji tretan jer očigledno imaš pištolj koji, za koji nemaš dozvolu. On, je za to, on je za to optužen, a nikada. Mislim, to ti godin dan zatvor. Da. Ono smo hiljadu puta pričali. Da ova zemlja želi da skloni krimo se sa ulica. Ona bi ih sve samo od toga što imaju pištolj, jer niko ne može da ima pištolj u ovoj zemlji, a pogotovo ne takvi ljudi. Ti da hoćeš da skloniš te bandite sa ulica, da ti nijako ništa drugo, da očistiš prostor za dalji rad, znači skloniš te, sve ih lepo, legalno, fair and square pohapsiš zato što svi imaju pištolje, svi. Ti nemaš pojma ko je ovo divlji zapad, koja sve govna nose pištolj. Drugo, u posljednje vrijeme je izdato jako, i tome se isto ne priča, izdato je jako puno ne, mislim, legalnih, nažalost, ali neopravdanih dozvola za nošenje oružja. Što je kreteni što rade po vladi, tako neki savjetni
Batice, Žurđinci, ladno imaju dozvole za nošenje. To ne sme. Kod nas je nekad da nosi pištolj mogao samo vojnik, policajac. Policajci su primali ograničeno nošenje pištolja van dužnosti. Da, ako je policajac u uniformi, on nije mogao da ima pištolj kod sebe van radnog vremena. Sad može, sad su dodani te neke tako gluposti prilike, svaki naprednjak njegov život je vrednije od našeg, on mora da bude u stanju da se brani od nas, ono, koji ga napadamo čime, kurcem golim, ono. Znači, onda ono kao gledaš da ono, gledaš kakve oni gluposti pravi. Sada dodeljeno je jako puno dozvola za nošenje, ne za posjedovanje, za nošenje oružja ljudima koji inače ne bi mogli prođu nikakvu bezbednostnu provjeru, ni da posjeduju oružje. Jer znaš što je malo problem? Što u ovom našem režimu imaš pun očin ovih, kako se zove, savjetnike ljudi, ono približenje k imperatoru koji su kriminalci, koji imaju neke dosije. Kapiraš? I to je, mislim, mi bar imamo striktan zakon po tome, koji se naravno ne poštuje. I onda oni izdaju vanrednu specijalnu dozvolu. Znaš, recimo, policija izdala Žarku Luševiću dozvolu za nošenje oružja. On je upucao one ljude legalnim pištoljem. Da, za koji ima dozvolu da ga nosi. Ne da ga posjeduje. Je bio ugrožen. Jer je policija procijenila da je ugrožen, a da ne može zbog prirode njegovog posla i javnosti njegovog posla, ne može da mu pruži adekvatnu zaštitu 24/7 i onda su mu izdali dozvolu da za nošenje oružja. Ali on s tim napravio prekoračenje samoga. E sad, izdavanje dozvole za nošenje oružja raznim tako likovima koji su, a ti znaš da to oni koriste isključivo u svrhu bahatosti. Znaš, i onda to su ono, to je jezivo. Sa druge strane, ovom kretenu naravno nisu izdali dozvolu, on je imao potpuno nelegalno oružje kod sebe, u trenutku kad su ga nešto pregledali, to je bio jedan moment kad je trebalo prikazati Srbiju kao normalno. I kad takve nakaze će kao da budu jel, pod prismatrom policije i policija će da pazi da li su naoruženi ili nisu. Ali ono, u principu je to, znaš, kao, mislim, predsjednik države priča s tom osobom. Da, pa ja bih više volio da predsjednik države zove hotline svako večer. Mislim, stvarno bih više volio. Ovo je baš onako nekako... I onda se oni vade kao, naš predsjednik je bio prisluškan samo u mediju koji je pričao, znači da je pričao sa kim? Sa ljudima koje je tajna služba provjerala iz dva razloga. Jedno je da su politički opasni po ovu zemlju, odnosno ili su strani špioni, ili su nekakvi jel, ekstremisti ove ili one vrste. Levi sigurno nisu, pošto takvih nema u Srbiji. I drugo su plain and simple kriminalci. Odnosno nekakvi privredni kriminalci, narkokriminalci. Tako su 1572 puta upali na mere. Koliko? 1572. Pa su nekad ispali s mere. Čekaj, zajebaš, stani bre. To je neka greška. Nije bre, verovatno. Oni su 1570 puta pričali s primacima. To je Marinika Tepić rekla, pa je to vjerovatno je... Pa je da... mađo, neke petina od toga, pa je strašno. Ja sam mislim su upali 13 puta. Ma koliko god zoveš pa ne, ali ispali pa ne, možda rekla ono 1572, ono mislim... Ne, verujem, broj je previše, previše precizan broj. Ne. Pa dobro, mislim sam više tu kao 1000. Mađo, neki predsjednik države 10 puta upao u razgovor sa kriminalcima, to je strašno. Dovoljno više ne bude predsjednik države. Da. Ako ništa. Baš to. Devet je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. A ko kaže da predsjednik ne zove hotline svako večer? Pa ne zove. Priča mi kako si radila cijel dan, priča mi o protestantskoj etici. Ljudi, kad ne ide, čekaj, predsjednik... neće, daj mi nejed živalj, šešelj, radi, briše ruke, zatvara teglu. Daj Vasilija Krestića, da ga... Pa pomišuje opasan i pištolj za silikon. Da. Ove, što bi rekao Đorđe Vukadinović, evo pa politika je u proširenju čočorca kako. Kaže agentu koji prisluškuje Mišu Vasića da se dodeli beneficirani radni staž i nacionalna penzija. Patnju tog čovjeka treba razumjeti i adekvatno nagraditi. Mora biti razumen. Čovjek koji prisluškuje Mišu Vasića mora biti razumen. I trebalo bi stvarno, ne mislim da bi morao imati beneficirani, barem kao pandur ili kao rudar. Udiseo je previše Miša Vacića. Treći sat. E, mi što obećamo, to ispunimo. E, što bilo da rekao da se vratimo, stiže nam Exit Festival. Dolazi Exit u naše ove malo godine, gradu. Ove godine, Boga mi, dobar Exit. Dobar Exit. Posle, on je bio neki posle ove korona pauze, nije baš bila naša čovlja mokreće, ali mnogo previše što bilo USB tabletičara i ostalih likova. Međutim, ove godine Return of the Guitars, Bratos. Return of the Živi ljudi na Bini. For the few guitars more, što bi se reklo. Boga mi stvarno, ove godine sam zadovoljan Exitom, meni je to sasvim okej. Neke stvari ukusa, ali kao recimo ne zaostaje mi mnogo. Šta više, čini mi se da mi se više sviđa ove godine po onoj cost-benefit analizi i od Sigeta, a Boga mi je od In Musica, pošto ja, recimo, ako bi recimo samo dodao ove Fountains DC, onda bi mi bio, to su imali ovi na In Musicu, što mi nismo ovdje, ali ostalo, stvarno, Cave, ovi razni neki, kako se zovu,
pankići dobri, biće panka metala, biće metal, za metal će biti svašta. Uvijek njihov stage. Kažem, samo kad bi samo Cave bio dobar, pa da ne izgnjavi se zadnjih tri albuma ovih što stvarno znam da neće. Mislim, no, idem na Cave, biće mi 80% vremena dosadno, ali onih 20% će mi biti toliko dobro da ću zaboraviti da mi je 80% vremena bilo dosadno, ali Cave se gleda kad ti je u zemlji i jebi ga pa se gleda. Pa u gradu je treba otići. Pa u gradu ti je, da. Drugi, da, treći put dobro. Nema izgleda. Pa treći, ja sam gledao sa Grinderman. Ja sam gledao samo jednu. Grinderman, da. Ja priznam, ja sam onaj late, ovaj, come lately fan Cave-a. Ja sam njega tek počeo 30. Godinama da slušam. Znao sam uvek za njega, poštivo sam, ali nikad nisam imao vremena da to lepo ovaj, uzem i da preslušam. A onda sam, od kad sam se posvetio, postao sam najveći fan. A ja ni nisam toliki fan Cave-a, ja baš ja sam postao. Ali... Što je možda jedan od zbog velikih... Nisam fan, jedan od posljednjih, mogu da pogledam. Da, po jedan od posljednjih velikih muzičara čiji sam ovaj, fan postao. Ja sam fan njega kao čoveka, ne, više nego njegove muzike. Ne, ali sam njegove muzike fan. Pa, okay, s tim što zaista dobar, surovo proberam stvari. Dobar. Meni je on najbolji od ovaj, kako se zove, od Good Son do ovoga The Terrible Father. Boatman's Call, to mi je zlatni ono, kao te sve, te ploče su mi najbolji. A, ovaj, dobar, pratimo Cave-a i njegov scenaristički rad, odličan mi je. Sve scenarije koje pisu isto su super. Ja bih volao ako mogu da pročita scenariju za ovaj, evo ih, Lowless, ako javili može. Javili su se Boris Brejčari stari, da. Koji kažu, Daško, ćemo li te sresti ispred bine, od Exita idem samo na Dance Arena. Dobro. Kaže Daško Preterak, za stvarno nisam ja to stvarno mislim, pa ljudi nisu nam platili da kažu o majkom, ono mislim znate vi da mi ne, naš čovjek nas ne može čovjek da potkupi, naš čovjek može samo da zajebe. Za ne znate to. Ovaj ovako danas i sutra delimo vam po jedan komplet ulaznica za sve dane. Znači jedna osoba će svaki dan, to jest danas i sutra se ovajdi, komplet karata za sva četiri dana, imamo i nagradno pitanje. Koji bjeloruski sastav nastupa ove godine Exitu. Puštamo ga u emisiji. Često ga puštamo. Ih. Tako znači, je. Prvi ko odgovore 066442266, koji beloruski bend odličan nastupa ove godine na Exitu? Ajmo malo da vidimo koliko si brzo. Ajmo. Eko sam ja. Piše Hum, a piše i Mile. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ginger iz riblje čorbe i njegov solo ovaj projekat, šanim se, ovo je Ginger iz riblje. Vidio je Božinović. To je Božinović Ginger. Tačan odgovor, Boga mi stiglo, bžu, baš svakome čast. Boga mi ili Molčat doma, radi se o bendu Molčat. Molčat doma je tačan Molčat doma je bend koji je iz Belorusije napravio svetsku slavu, zaista, mislim, vjerovatno odavno nisu baš vraćali kući, jer da jesu, vjerovatno ne bi mogli ni doći na evropsku turneju. Imaju američki izdavače i evropski izdavače, zaista bend koji je napravio pravu svetsku slavu. Super je bend, ja bih sam se dojaja. Mislim imaju dva ili tri albuma. Ovaj često ih mi puštamo tako da imaju ili ogromnu fan bazu ili ste samo super informisani, uglavnom da cura koja je prva poslala odgovor, ovaj će da dobiti kartu, a ostalima se više sreće tomorrow. Tako je, u narednom I love you tomorrow. Više sreće u narednom izvlačenju. A izvlačenje je sutra, tako sutra, da sutra. Ne morate čekati prošli petak, sljedeći četvrtak da bi dobili televizor u boji. Ne, sljedeći četvrtak već počinje Exit. Od ovog, kako se zove, druga, nego ćete dobiti od nas, znači već sutra imate šanse ponovo. Prošli petak sam na jednom zagrebačkom radiju čuo da se ne kaže Boris Brejče, nego Boris Brejha. Brejha, Boris Brejha. Boris Brejha. Kaže, ja ne znam, na vrh mi jezik može jednodnevno. Jedan veliki fan Nikejeva, možda najveći na ovim prostorima, rekao mi je kada sam ga pitao zašto ga sluša, Kejeva počneš da slušaš kada prestaneš da prcaš. Ja to tada nisam razumeo. Ovi džingla za vic o balonima i kaktusu, da li su to ovi što su danas u vestima o zazidanom mužu? Molim te da oslobode ovu ženu, ako je tako. Ove, mane, šta si vam lepo spremio 9.29? Saveti kako da preživite tropski talas na spavani. Kako se pripremiti za spavanje po vrućini? Tropski talas. Ne, vrućina budi ljude. Evo da vam kažem, noći, znači, klima. Doktor Đurić kaže, evo. The climate. Kako da se budete orni i popaklenim vrućinama? Kako se budete porni?
Nije dobro piti ledena pića jer se tako nećemo rashladiti. Tako je. Kako volim te. Kako volim te. Naravno, zimi sladoled leti vreo čaju. Naime, od hladne vode krvni sudovi se sužavaju, a telo se rashlađuje kad se krvni sudovi šire. Dakle, žene vole oficire, a telo se rashlađuje kad se krvni sudovi šire. Pa evo je radio. Znači, ovi kako se zove lekovi za erektilnu disfunkciju. Oni šire krvne sudove. Namažite se viagrom. Namažite se viagrom popsu. Ovaj faktor 50 on treba. Za baš dedin kurac. Proširenje mlaka. baš najjače, ona baš tako za dedin. Ona najjača. Ima kamagra krema sada da se kupi. Utrdeš. Utrdeš i ovadiš se. Kamagra postoji. Možda uzmeš dedin kurac pa da utrdeš. Ja sam vidio da, da ima kamagra šumeće tablete i kamagra bombone. Znači sigurno postoji. Molim. Ima šumeće tablete i bombone, majke mi. I ovaj, tako da verovatno ima i krema koja se utrljava na telo. Ima sirup, ima. Za decu. Za decu. Oriblete, tako zvane. Koji još postoji? I čepići za dupe kamagre. Da, da, da. Da. Ove, i? Tuširanje mlakom vodom pod jedan. Znači, dobro to dale redovno. Bolje smo krvarili iz ušiju. A jebi ga šta se radi. Ljudi moji, sva, sutra ćemo. Zbog egzita zaboravili da krvarimo iz ušiju. Prebacujemo za sutra. Sutra. Evo, prebacujemo za sutra. Ju, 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 već sam stigle poruke. A krvarenje? Dobre, ljudi. A grozni četvrtak? O, ste pa već bio grozni četvrtak. Svaka čast. Puštali smo. Zbunili smo se zbog ovoga, da, da, da. Sutra ćemo to. Sutra bane. Polako. Sutra bane. Ne, ovaj, kaže nam mladine, kako da raširimo krvan sud? Pa tuširanje mlakom vodom zna se. Znači, beduini u pustinji piju vreo čaj da bi se razhladili, a vi se u vašem domu, ovaj, mislim, to nije teško, tuširaju se mlakom vodom i nije problem ako imaš četvoročalnu porodicu, jer kada ćeš, prvi... Jedino će se tako mi tuširati. Jer kad prvi izarči bojlera, to zna dale, ovaj, no, no, dok dođe do ovog četvrtog, njemu ostane samo mlaka voda, tako da se taj najbolje razladi. Ovaj, kaže, pred spavanje se dobro istuširajte mlakom vodom, ne hladnom, jer će tako bolje regulisati temperaturu. Unutrašnju i spoljnu. Pritom tako ćete skinuti onaj prvi sloj sa znojem, pa će koža lakše da diše, a još najvažnija stvar, i lakše ćete disati kad pogledate račun za struju koji niste napravili, koliko bi mogli, zato što se ne arčite bojler. Ishrana. Što se tiče ishrane? Jedite doktor toplo. Ima koristan savjet. Lagana večera, nekoliko sati pre spavanja, znači koja se zove i ručak. Da. Ne, tako je, dobra ideja kako se telo uz jake obroke ne bi pregrevalo. Mada, imam jednu, imam Osim toga treba izbjegavati začinjenu hranu, posebno ljutu, jer povećava telesnu temperaturu. No, ono kad prdneš, to, znaš koja toplota je od ljutog od prdeža? Od nastane haos pod jednom. Dobri indijski ili kineski. Toko, ja nešto moram ti kažem, mada, imam nešto mi se... Ne vežbajte pre spavanje. Ne vežbajte nikada. Promijenio mi se, ovaj, kako se zove, kamagra roll-on. Stojiš od pazuha. Kamagra i jelkice. Kamagra i jelkice, da se udišu. Da se udišu. Inhaliraš. Inhaliraš u kolima, da. Inhaliranje, kamagra, rolon, kamagra i jelkice. Mm. Ajde napravimo sajde prodajemo. Može kamagra u tubi pa da se sipa, da se diše u kesu. Može, ali aj napravimo kamagra, rolon i kamagra i jelkice da prodajemo preko sajta. Može. Original. Može. Ove, nego sam treba da ti kažem, imam nešto mi se u zadnji, ove godine mi se to dešava, to pre nije bio slučaj. Ja sad, što je toplije, meni je gladniji. Ja prije bilo varijanta kao glasom, ja nisam, ja leti, nikad nije, ja sam kao musliman, ono čovječe, jeo po zalasku sunca leti. Kad sam, kao nisam mogao da jedem leti. Sad sam u fazonu jebote, gladniji nego zimi. Leti si gladniji da, nego zimi. Da, to pre nije bio slučaj, znači uvek sam zimi bio gladniji, da, što je neko logično. Ladnoća glad. Zimi ti treba više kalorije da sagorevaš, samo da bi se ono otprilike održao, treba više da se greješ. Telu treba više, ono, veća furana u organizmu treba da radi da te ugreje zimi, ili tako? Da, da, da. Leti treba klima uređaj da te ladi u organizmu. I sve kao nešto, ove godine, a pričam s nekim ljudima kažu da, kao ove godine smo on, nenormalne vrućine, pazi, pretoplo, nije ti ničega, kao, ali bi jeo. Jedno tako ono, jedino ne bi spremao jer je kao pretoplo mi je. A da. Kao ukoliko mi doneseš sad, ne znam, porodičnu picu, ono ne znam koju porciju iz čega, kako sve bi sad ti porodičnu picu sada. Kao sad bi se prekrljio bi se i nastavio bi tako da postoji. Ne znam, ja osjećaj gladi povezan sa osjećajem neispavanosti. Znači to mi je direktno ovaj, uvek povezano. Ti si gladni kad si neispavan? Gladan sam kad sam neispavan, katastrofa. Znači mogu bi pojesti masno ćebe. Ti se to primio tako uvek vidim. Kad sam neispavan, znači daj još, ježi. Kad sam naspavan, mogu da ne jedem po 3 sata, 4 sata, ništa.
sam, probudim se, probudim, gladan. E, to mogu ja upravo. Kad sam ja upravo, uopšte nisam gladan. Ajde ovako. A kad se dignem u 8 ujutru, dajde, jedan, sam, fali ti energije, razumeš? To je navika. Pa nije navika. Ja vikendom kada ustajem u 12 kao srećan čovjek, jedu 3, 4, ništa ne. Pa da, kažem ti, ne moraš. Jedan kad se probudim. A ovo... Ventilator, opasnost od alergije. Ajde, ne biti se rati. Mislim, ventilator je važna stvar u kući. Ako nemaš klimu, bar da ti tarlaha po tabanima prije. Da, ventilator može da tebe tu na jednom mestu onako... Dobre, ja kupio onaj veliki za čamac, onaj u Everglades, znaš kakav je. A, možeš alligator da loviš. Kad ga opičiš, ono, znači... Boat fan. Ma, ne možeš zaklopiš oči toliko dugo u facu. Pidžame i elektronika. Šta je s pidžamom? Kad su velike vrućine... Ubucite elektroniku i negde ne palite pidžame. Spavanje dobro birati lagane spavačice I pidžame od prirodnih materijala. Ne, ja spavam u najlon kesi, kao brendinim pantalonama, pa naravno da zamršavljanje. Drugi dobar savjet je lakše spavanje leti je da spavate u sobi nekoliko sati pre odlaska u krevet isključite iz zida sve električne uređaje. A da, oni dogrevaju malo. Da. To dogrevaju, Ka, da. Šta da. Dogreva? Kako recimo, ne dogreva? Šta imaš ti u stanu što jako dogreva? Što je uključeno ovako, bez veze. Ma, nisam mo pojačalo, stabilizator napada. Pojačalo za muziku. I ono malo. Pojačalo dobro. Za muziku je toplo. Znači, toplo, ja ga gasim kad ga ne koristim leti. Znači, zimim iz velice, ja dan uključeno, pa kad slušam, a leti ga gasim jer bude stvarno ono. Stabilizator napoja? Stabilizator napoja nemam još uvek, ali da planiram da nabavim, mislim da ja stabilišem. Pa mislim, možeš ga stabilizovati, znaš, ono, on baš jako, jako greje. Kaži mi... Kome to treba? Šta ti imati za vikendicu? Neću. Ma gde ću imati, ne treba. Ovoj generator ti pravi lepo. Pravi mi generator, Bad Religion mi sve pravi. Nema plaća. Emotivno smo sjebani pa bismo da izjedemo problem. U sve veći smo buli, možda je tako nešto. Mm-hmm. Ovaj, evo ženje me priča u Kamagri. U manastiru kad sam nešto se bio istego nogu, brat do moje kelije mi dati igrovu mast. Ja ni pet ni šest, već pošto sam bio sam, nije bilo cimera, ja ti namažem to na kurac. Aju, majko moja. Ženjine priče su najbolje. Kao, tigrova mas peče na prste, a ne da se stavi na pišu. Epilog, trčao sam spušteni gaće dok upatila, ne bi li ga sprao. Peklo me dva dana. Ju, pa to je strašno. Maturi, kako tigrova ti mas. Ja kapiram da to već, to je heavy perverzija. Znači, da. Tu da si klip sebe kako tretiraš penis tigrovom mašću prodao Nemcu nekom određenom ili Japancu, ti bi ozbiljne pare zaradio. To je baš domain, ono kao... ono heavy perversion. Tigrova mas bre boli, majko moje, to peče ko Spino Silvestre napišu kad su perhanu stavili. Baš, to je baš jezivo. Ono, mislim, daj nam jednu pesmu da se razladimo. Ajde. Ateisti I Pinokijeva balada, predivna pesma, a 9.40 je vreme da se uđi jet set, ako si dali spreman. Ženja ima garantovanu ulogu u sledećoj sezoni Jackassa. Mm-hmm. Ko kaže da Ženja to I nije radio samo da bi snimio prodao Nemcu? Samo što ne kaže. Savet za letnje spavanje u gaćama, jaja izbaciti kroz jednu nogavicu bokserica, penis kroz drugu, protok vazduha za do jaja, bukvalno. Bukvalno. Za oci od jaja, da. Kad će pismo zabrinuti građana za posjetioce egzita koji vitlaju za pišavaju? A, to sutra, tradicionalno. Sutra, svake godine ćemo pročitati, samo nam je egzit falio moj omiljeni ovaj, kako se zove tekst, koji sam... To je, znači, koliko je to dobro? To je zgroj se koji iz dnevnika kopirao I dono, kad je bio prvi egzit. To je, I to u Vojci imamo kao jednu malu relikviju. Divna, divna. Ja sam gladniji leti, možda od nervoze uvijek mi je tako bilo. Da. Ali onda trebalo bi da možda leti onda kada se kao to kao više jedeš, bi trebalo lakše da potrošiš te kalorije, tako jer ti kao... Ne. Pa jeste, sa manjim naporima se više znoviš, dakle više... Tečnost izbacuješ, ali ne mislim, ako se naždra, ne. Da, maš sugar remains. Spinal remains, što bi rekli. Što bi rekli mislice. Što bi rekli mislice. Da. Jet set. Ajde. Dara Bubamara otvoreno o svemu, o galeriji, o bivšem mužu, da. O Toniju, koji niste znali, a dugo se o tome šuškalo, I tako dalje, I tako dalje. Blago njoj na moje galeriji, znači je malo... Haos, emisija prekinuta, Dalila tuče cara, pala je roletna, pa ja bi isto popizdim, kad mi padne rolet, znaš koji to drkanje vratit nazad I namestiti, pa nemaš čovjek da ne popizdi. Padanje roletne je baš ozbiljno stvar, kad se nakrivi. Mi to nećemo. Roletne mi to u narodnom studiju nećemo imati. Nećemo imati u narodnom studiju, jer ćemo imati šalukatre. Ove, madene, Zoranu privlače nedostupni muškarci. Zorana, zovi mi, isključio sam telefon, ajmo, dogovorit ćemo se. Zoranah ili Zoranah. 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 Zoranah.
Kinder ove godine. Zorana Pavić. Zorana Pavić, ja razumem zašto su muškarci koje ona zove nedostupni. Zato što su kukavice. Nemaju muda. Nemaju muda za takvu ženu. Da, to su tako kukavice. Zorana Pavić sprema erotski kalendar za sljedeću godinu. Smršala je 150 kila i sisi su ostale. A njenih 150 kila sprema časopis debeli, ali sreći. To je jedna sisa. Njenih 150 kila žive negde u drugu. Negde su negde rade. Tražili azilu na Devičanskim ostrvima. Uglavnom, Zorana sprema erotski kalendar, a ne Zorana, Zorana. Zorana, Zorana kaže, privlači me nedostupni muškarci. Tako je. Kaže da nikad u životu nije bila zaljubljena. U neko ko se javio. Kaže da nikad u životu nije bila zaljubljena iako je bila u vezama. Mobilni pretplatnik trenutno nije dostupan. Nikad nije bila zaljubljena iako je bila u vezama s različitim muškarcima. Može treba da probaš sa ženama. Ja isto nikad nisam bio zaljubljen sa ženama. A moram da probam možda s muškarcima. Tako je. Moji su se razvili... Daško, samo ću ti jednu stvar. Nije lako s muškarcima. Znam da nije lako, ali spremam se da probam. Moji su se razvili kada sam imala 18 godina. Mama je tad imala 53 godine, nije bilo lako da nađe novog partnera, pa je našla LM. Pa je fokus bio na meni. Influencerka Zorana Jovanović, kako ona sad influencerka? Ona je baš a fart in the jar. Mislim da njeno prošlo. Pa narode, jeste. Yes, ne pojio je TikTok. Pojio je TikTok. Da, da, da. Privlače me nedostupni muškarci, ali ne u smislu da su oženjeni ili zauzeti, već mnogo mlađi partneri, a oni su nezreli i samim tim meni nisu dostupni. What? Šta? Nije baš razmislila. Sve kao nisam neću nikako ja nije, nego nije razmislila baš da, dok je da, sve da, izgovorila da. I tako. Mislim, prvo iz peci Zoranah, pa recih, ne žurih i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je sad da. Treba ovi, njoj objasniti neki. Dobro. Evo, ona je, kaže, to sve, kontrolisala me, zvala sto puta na dan. Pa kako su uspeli da smo što je kretila dok te majka stala kontrolisala? Tiho mi stanić, centralna meni danas tema, pio sam 2 litre žestine, Anand. Jeste. Tiho mi stanić. Glumac kaže da su ga mnogi u okruženju molili da smanju unos alkohola sve dok 1. aprila 2002. godine nije donao odluku da prestane i od tada kap nije popio. Svaka mu čast. Kako bre to je? Svakom će pomoći. Dužan sam pola miliona evra. Duglonci 2008. ušao u producentski vode, ali to nije srećno završilo. Kako on naveo, on još uvijek isplaćuje dugove, još uvijek se nisam rešio dugova, to je ogroman novac. Ja sam ostao dužan pola miliona evra. A za koju? Pa to kolosti, neki ljudi za koje sam mislio će mi pomoći financijski, to nisu učinili. Ne ljutim se ja ni na koga bilo je po prošlom. Srećom sam još uvijek živi aktivan, to mogu da vratim, mi vraćam dugove. Ne. Vratio sam dobar deo, još mi je ostalo 30%. Pomislim nekad da nisam bio toliko dužan, ne bih sad bio ni ovoliko popularan, jer ne bih toliko radio. Pa da, sad ja razumijem zašto... Ja sam, ranog djetinstva, ja sam od ranog detinjstva pio. To je takvo okruženje. Moj otac je pio, moj stric je pio. Ovi, svi su oko mene pili. Ja sam, kaže, 2 godine, pošto sam prestao da pijem, sam tek počeo da osjećam koristi. Imao sam ogromnu snagu u tome što sam u raznim situacijama hrabrio rečenicom. Čekaj, bre, ti si uspio da prestaneš da cugaš, pa možeš dalje da stvaraš čuda. Baš mi je drago, ako s vama tako. Nisam bio sposoban da odgledam svoje čerke. Kao bio sam, kao, baš se posipa pepelom čovjek. Ono. Kaže, ovo, jednostavno, pa, kako je. Čerke mu se zovu, koliko ima čerke? Čekaj, su ovo 4 čerke ili su ovo 2 sa duplim imenima? Jedna je Sofija, Nađa, Milena, Hana. Aha, to su dve. Sofija, Nađa, Milena, Hana. Mm-hmm. Ja sam Daško Petar, a ti si mlađa Đorđe. E, ja sam odgoj čerke prepustio majici, jer mislim da nisam neki pedagog, nisam sasvim sposobnim. Lični primjer je presudna stvar u vaspitanju djece, jedan to nisam mogu pružiti. Išli smo na turneju u Ameriku u septembru mjesecu, pomislio sam da bi bilo jedno da dete vodim sa sobom. Čerka mi je rekla, ali tata, ja imam školu. A ja sam rekao, pusti školu, idemo u Ameriku, dobit ćeš Ameriku. Sljedeće godine ja vidim da nastavnici razne, kaže, vaša čerka sama uzima sebi raspust i ne ide uopšte u školu. Ona je sama sebi uzela raspust, kad sam je upozorio da je to pogrešno, rekla, pa rekao sam mi pusti školu kad smo išli u Ameriku. Tad sam shvatio koliko sam pogrešio. Da, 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 jesu. Zato moraš nekad onako moraš da, da, a to, što ne, nekad, dobro, moraš stalno. Deca uče na primjeru, više tako nego na pričanje. Tako je. Bravo, uzmite savjete od čoveka koji je prestao da cuga 2 litre dnevno žestine. Ozbiljan sam. Samo me ti Ivana Ofira i rekao je ovaj, Miloš Biković. Mm-hmm. Biloš Miković. Biloš Miković. Sale Tropikos, iskreno bivši ženi, prljava druljatina, sve me životni upropastila. Šalim se nije. Livija naudjela grudi, pa približila kameru i ga splametila, sve puni 60 godina, a telo je 2 decenije mlađe. Lidija Vukićić, ne mogu, brate. A, Lidija Vukićić kupila sise, pa ih nauljila da je bolje duže trajala. Ma, nek je nauljila, ona to, znaš da se oružje isto mora nauljeno drži. Tako je. Mora da bi duže trajala. Treba očistiti nauljeti. Nauljeti za sledeće opaljivanje. Ja šta, ja šta. Tako je ona sise, ovaj, ne znam, Lidija Vukićić, stvarno, ja ne mogu, meni to tako, no, ni, ne znam, uopšte ne znam kako ti dale s tim, ali ja stvarno... Kako ti kažem, ono, baš, ne bi ni dinamitom. Nije mi ono, ne znam, mislim da tu, ima tu svega, nije tu samo ni nego to čitavo ono, od lutalice preko boljeg života nikad, uvijek je bila stativa, uvijek, nikad meni nikad privlačno. Da.
Možda je bilo presudno to što je moja baba jednom strong rekla da ima usta kao po čarapim početak. To mi ne znam. Strong root of the hair, kao mene presudio. Zatim ne osjećam se baš najbolje oglasila se majka Sandre Rešić posaznaćemo ko je to Sandre Rešić Nino verovatno Nataša Bekovac isti tata kaže E, ovako Breda živi u Parizu. O, pa, vratno lepo, a? Stanuju u njegovom kvartu I do 5 miliona evra na 100 metara od njegovih vrata teroristi ubili 90 ljudi. A to je od onog kluba. A, tam kod Bataklana. Da, da, kod Bataklana, da, da. Bataklan klana. Mm. Zaobišla jedna drugu u širokom luku, Sara I Nevena se nisu ni pozdravile. Pa je moguće. Nekad zajedno nastupale kao moje tri, a sada su moje tri jedne. Jedna druga se nisu javile na festivalu Skale. Evo, nastaviš. To je, vidim. Kad si na festivalu skala, to je već samo po sebi sramota. Znači, kad sretneš ljudi u fetiš seks šopu, gdje se prodaju konjski gumeni penisi, da, da, da. Tu se pravite da se niste ne vidite. Ne poznate, da, da, da. To je tako. Kao I sad, kad se sretneš, recimo, na neko mesto da ti nije prijetno što se vidite, kod urologa, kod, ne znam, ono, da, na injekcijama. Na festivalu. Na injekcijama proti tripera. Da. Na festivalu sunčane skale. Sramote. Ne, ne biste, znači, jednostavno pravite se da tamo nije bis, ni, nispio ni ti, A. nije bio ni onera. Ako on kaže, zalepite brkove I dobar dan, gospodine. Kaže da te je video tamo, znači ljudi da je on bio tamo. Tako je, tako je. Ste vin, vin, ako se pravite blesavi. Milica Todorović, moja omiljena. Kupujem I bacam pesme. Može, kupiš moju pesmu? Pošaljem cajku Lidi Bačić. Neće da kupi. Milica potrošila 100 evra na numere koje neće snimiti. Evo, ja ću jedno ti poklonim, pa ako ti se dopadne sledeću kupi. Ajde, čujemo. Kao grom. Slušaj moju. Kao grom. Mora jedna reč koja je strana. Mora jedna strana reč tako se zove pesma. Tako sve one imaju. Provereno, neodoljivo. Što pa dobro, nije strano, ali ja želim kad one. A ne, to je ceca, ceca je komplikovano. Ceca je bujaklika. A ovo može ovako, kao grom. Da. Na letnjem nebu infuzija slušaj da, infuzija, infuzija meni može. Treba infuzija tebe jer niko tako Neko dobro ne zna da me krvi ajde sada dođi mi ti da ostaneš do pola tri da. Ne, a onda dolazi I ona znači kao mora se jer hoću da te gledam kako ona ti da, da, da. Sprema kafu jutru. Tako je tako je tako je. Da ti ispečemo jaja da. I to oba da. Da, da, da. Iću s tobom do groba Evo hit odličan. Ja sam da. Lepa, ona je rugoba. Evo, a ja ću ti prodati autotune. Budi sa mnom sve do trećeg doba. A ti moj Ajde da mi treba mi iluzija E, to je to. Kako pravim dobar autotune? O, pravo si autotune. Ja što uradim, čuči, iščupam grkljanje I udaram ga pesnicu. Donosim autotune. Donosim svoj autotune. Ok, možeš jedan hit, evo. Druga sva, već smo kada infuzija. Sljedeća je... Druga pesma se zove Kap po kap. Ne, pa kap to je infuzija, to je nastav. To je infuzija 2. Nećemo nešto skroz deseto. Da, da, da. Melioracija, ne, ne, prekomplikovano je. Čekaj. Melioracija. Da, u mojim gaćicama melioracija, kada me uhvati ta fascinacija. U, dobra stvar, dobro. Odmiš za Anastaziju. Pa da, ovo je paš za Anastaziju. Čekaj, čekaj, daj neku ono. Gaćica melioracija. Da, nemoj, čekaj neku drugu. Ajmo ovako. Melioracija... E, pa vidite da smo ipak danas krvarili iz ušiju, kažu ljudi. Nema problema, sve smo mi sredili. Aj, čao. Aj, zdravo. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović Ton majstor Richard Merz Realizacija Slavko Tatić Urednik programa za mlade Donka Špiček Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10 oh, you touch my ta-la-la.